Pozdrav, brat. Pozdrav, stavno se čujemo. Čujemo se, odlično, šta radiš? Evo, završio sve obaveze, mada ih nisam imao nešto danas. Nisam smišao, brate, nikakav redoslijed, ono, ide sve prirodno. Ti si objavio sad da si završio karijer, da kažemo, a da ne krećemo od kraja, krećemo od početka. Kažeš ljudima, recimo, godište, one prve podatke. Prve podatke kao predstavljanje. Ja sam rođen 22. decembra u Aleksincu. Odrastao sam u jednom malom mestu, celo se zove Trnjane, kraj Aleksinca. Ne znam šta bi još trebao da kažem, sem što mislim da... Porodice, brate. Ne, ona pitanja, uvijek kad pitam ljudi, pitam ih još i o porodici. Vidio sam, brate, pratio dosta na takmičenjima. Tako, imao se, da kažem, neku podršku, nisi bio totalno sam. Pa da čujem i taj dio. Porodica Čale Keva, burazer, imam starijeg burazera. On je inače počeo da trenira u teretani pre mene. Ne znam, ja sam tada imao, ne znam, 14-15, on je bio, znači, koliko godinu i po dana stariji od mene, ali mene to u tom trenutku uopšte nije interesovalo. Sjećam se da me odveo jedno-dva put u teretanu, ali se bukvalno iživljavao se sa mnom, znaš, onako, bukvalno mu smešno bilo kakav sam bio nakon treninga, nisam mogao ruke da dignem. Pa sam onda krenuo ja nakon toga da vežbam, on je digao ruke manje više od toga. Verujem da vežba sad onako rekreativno, ali ništa ozbiljno. Tako da to je to što se poruči. Znači, vas dvojice ste totalno različite ličnosti. On nije bio tip da ide u neku krajnost takmičarsku, ali je bio podrška tu. Jeste, baš to. Znaš kako, on je, kako bih ti rekao, uvijek bio uz mene i uvijek smo onako bili, bio prava podrška kao što bi trebao da bude. Znaš, uvijek imao puno razumevanja. Znaš, ti znaš samo kad se spremaš za takmičenje, naročito koliko umeš da budeš onako osjetljiv, znaš, i nervozan i da nekad... Baš to, znaš, nekad i kad nekako kako ne bi trebao, a on je uvijek imao razumevanja za to i to mi je baš... Znaš kako se ja sjećam tebi, brate? To mi je mnogo značilo. Kaži... Ako se sjetim tebi, sjetim se u backstage-u tvog brata koji ti broji sekunde u pozama, činim se, i lista, ono, i kao vojnik ozbiljan. Jesi li imao neki sport prije bodybuildinga? Pre nego sam krenuo da se takmičarski bavim, trenuo sam nekih godine i po dve boks u Radničkom sa Crvenog krsta gore u Beogradu. I bio sam jako ozbiljan, nastao sam i da boksujem, ali nekako je ta situacija u tom klubu bila nekako malo... Nisam dobio dovoljno pažnje, možda mislim koliko sam ja zasluživao svojim trudom i radom. I nekako nisam razočaran, bio sam se malo povukao jer sam i samo kroz taj boks ja sam bio... Nisam bio veliki, znaš, da sam izdefinisan baš dosta, znaš, i onda sam rekao, ajde da probam ovo, znaš, pošto sam već i znao dosta o bodybuildingu i znao sam čak iz mog mesta, dakle sam ja spomenuo iz tog sela Trnjana, dakle sam, je bilo dva momka koji su se već takmičali kao juniori, jedan je bio i čak juniorski prvak par puta. Tako da, znaš, onako to mi je bilo dosta poznato, a znao sam da sam teo sportom da se bavim, znaš, nisam nikad bio nešto zainteresovan za školu, to mi je nekako uvijek sam neku odbojnost imao prema tome, tako da sam znao da će da bude nešto fizički, neka vrsta sporta, tako da nekako sam sebe našao u bodybuildingu. Mislim da to pravi izbor, ne samo zbog fizičkih možda nekih predispozicija, koliko zbog karakternih. Mislim da je onako bodybuilding da mi baš onako... Da li bodybuilding gradi karakter ili ga samo pokaže? I to je pitanje. Pazi, ja mislim da ti moraš da imaš neku crtu, urođenu crtu, u smislu da ne odustaješ, znaš. A... svakako da se gradi. Pa ja se sjećam u početku prvo takmičenje, ja sam jedva čekao da mi se završi takmičenje. Znaš, ja nisam teo da odustajem, ali mi je mnogo bilo teško. Znaš, on sve to kuvanje hrane, sve mora da bude u gram, da ustaješ u neko vreme, ležeš u isto vreme. To mi je baš onako bilo teško. Baš sam, sjećam se da mi onako svake pripreme bukvalno i jedva čekam da se završi. Znaš. A vizija, vremenom... sve kreni pričao smo vizija. Ovi ljudi koji ne naprave ništa, njima su te priče smiješne o tom duhovnom aspektu, o tom nekom pokretaču. Da li si imao neku viziju sebe, ono što želiš da postaneš od početka, ili je to došlo kasnije? Pa pazi, apsolutno. Ja sam hteo da dođem u Ameriku i pre nego što sam počeo se bavim bodybuildingom. Što se sporta tiče, meni je nekako bio cilj da se takmičim, da budem što bolji. Ne znam da li sad i dalje kući, ali u to vreme kad sam ja počinio... petorica najboljih takmičara su dobijala stipendiju od države, znaš. I meni je nekako bila ta stipendija, pošto nisam vidio nikakav neki drugi način na koji ću ja legalno, normalno da zaradim pare,
da mogu da uštedim dovoljno da odem u Ameriku, pošto sam znao da mi trebaju. Nekako mi je uvijek bio cilj da dobijem neku stipendiju. Znači, ti si znao je... za Ameriku od početka? Da, da, svakako, 100%. Bez to je bilo Amerika. Koliko godina prije odlaska? 7-8? Pa ja sam došao ovde 2014. Pa ne znam, ja sam možda i 2000, ne znam, 5. 6. 7. sam već onako polako planirao dolazak ovde. Da. Tako da to je to, mislim. Šta smo rekli o karakteru i o viziji, o svemu, znaš, pa mislim da bez toga, ne u sportu, nego u bilo čemu životu, ti moraš da imaš krajnji cilj, da znaš gde ideš. E sad, kako ćeš da stigneš tamo, to nikad ne može da znaš, znaš. Ali generalno mislim da moraš da imaš krajnji cilj u glavi da bi ti život nekako imao smisla. Ja sam bar to volio kod bodybuildinga puno, što naročito kad je ta faza priprema u pitanju, kad imaš ti taj dan kad je to takmičenje, znaš, kad ti se sve svodi ta 2-3 mjeseca, kad ti se bukvalno svode na taj dan, nekako, ne znam, mnogo mi život imao više smisla, imao nekako ispunjenje sam bio kad sam znao da ideš ka nečemu onako u životu, razumeš? A kako ti je sad, vraćamo se u prošlost, ali me zanima sadašnjost kad si ostao bez tih ciljeva, je li ti čudno? Pazi, bio sam... Tu se lome glada, lome se psihe, ako čovjek nije jak. U ozbiljnoj depresiji sam bio godinu dana, ali ne šalim se uopšte. Znači, prvo mislim, pored toga, znači, šta mi sve moramo da radimo i da uzmemo, da bi bili takvi kakvi smo, verovatno su se ja možda malo previše naglo skinuo sa svega, ali generalno sam taj izbor da više neću da se bavim time, ja sam se bavio 15 godina time i bukvalno sam... To je sve što sam radio, to je sve što me interesuo, ništa drugo nisam gledao, razumeš? Nije bilo mišljenja ni o čemu drugom. I onda odjednom šok, znaš, gde ću, šta ću, totalno sam bio izgubljen, baš skroz. Ali sam se onako, držao sam opet neku rutinu, znaš, opet sam se trudio da treniram, da sam aktivan fizički, da se hranim, malo sam promenio iskreno, pošto sam vidio da više ne mogu da klopam kao što sam nekad. Ne znam, napolju, išao sam u prirodu stalno, ovde sreću imam bar toga ko hoćeš, na plažu, znaš, bar da prošetam pored okeana, čisto malo da onako izbisriš mozak, znaš, ili izbaciš iz sebe to negativno što se samo od sebe verovatno stvara, znaš. Tako da, to ljudi koji slušaju i koji nisu živjeli taj život ni jedan dan u životu, on to ne mogu shvatiti sad o čemu pričamo. Pa znaš, razmišljao sam baš na tu temu šta ćemo ti da pričamo ako odemo u neku preveliku dubinu, ne znam koliko će ljudi da skontaju sve to što ćemo... Meni je želja sa ovim podcastima da ne pravim nešto što je komercijalno, imaju ljudi baku praseta i slične stvari, već za onaj krug ljudi i za one informacije koje bih ja volio da sam mogao čuti prije 10 godina, na primjer, takve stvari, da to ostane, ako će nekom promijeniti život, usmjeriti ga, dati mu pravac. Evo, reci mi ovo, bez egoizma ne postoji šampion, da se ne lažimo. Ako čovjek ne kontroliše ga u problemu, ali ako je premale nego, isto je tako i u problemu. Koliko si uspjevao da vladaš egom iskreno, da li te uzima u nekim godinama tvoje karijere, kad si našao, da kažemo, neki balans, ako se uopšte može naći na tako visokom nivou, jer radiš jednu stvar, ali da pričam uopšteno. Pazi, mnogo je bilo prva stvar što ću ti kažem, mnogo bilo drugačije baviti se bodybuildingom kući i baviti se bodybuildingom ovde u Americi. Baš zbog razlike u okruženju što se ljudi tiče. Amerikanci su mnogo egoistični, ali ti to stvarno ne bi, znači neki normalni, prosječni ljudi, koliko drugačiji imaju način razmišljanja, baš zbog tog svog ega, znaš. Mi smo drugačiji malo, ja bar mislim, verovatno, možda i zbog naše vere, da smo mi onako malo i skromniji, imamo više razumevanja i empatije i saosećajnosti, dok recimo toga ovde, skoro i da nema uopšte, znaš. Tako da, recimo, što se te strane tiče, bilo mi je baš onako teško da se prilagodim i da uskladim taj balans, što si sam rekao, znači moraš da imaš ego, a u svakom slučaju da ga nemaš previše, da ne šteti tebe, znaš. Tako da, u početku, sećam se kad sam došao, da sam bio onako jako osetljiv na neke komentare, znaš, Amerikanci su dosta, naravno što u Njujorku gde sam živo, gde je džungla generalno, umeju da budu dosta bezobrazni, znaš, i onako umeju da ti kažu, znači, bukvalno te gledaju te i onako traže ti neke slabe tačke i onda te tu te gađaju, razumeš, namerno, zato što šta god imaju oni razlog jednostavno. Da budiš kompleks u njima ako čovjek vidi te. Upravo to jeste, verovatno da je to, znaš, a generalno
S druge strane, ako si previše smiren i previše skroman, kao što sam ja iskreno volao da budem, onda te smeta to... i mi tu. Ne bi mi smeta, nego onda isto to zloupotrebljavaju kao da si kukavica, kao da si slab karakterno, kao da razumeš da nisi, ne možeš da budeš to što hoćeš da budeš, jer oni imaju nekakvu predstavu Amerikanci da ako si uspešan, ako si popularan, da kažem na neki način, da ti moraš da budeš i onako kurčevit. Arrogantan, da. A moram tako da kažem. Jer kad nisi takav, kad si skroman, onda te onako kao indijanac. Tako, bukvalno te tako gledaju. Znaš, to je bilo mnogo znači, ono što su u nego... Srbiji bile vrline tvoje, tamo su bile mane, da kažem. Ne, one su bile slabosti. Recimo, ja sam kući mnogo volao što sam mogao da se spremam za takmičenje i gde god sam bio u kom okruženju, ljudi su vidjeli kad ti patiš fizički, ja sam se stvarno gurao mnogo i koliko je fizički sam bio iscrpljen, koliko su ljudi imali razumevanje za to i samo ne diraju me. Ja ništa neću, samo nemoj da me diraš. A ovdje ljudi te uhvate, vide da si slab i onda te gađaju kad si slab baš namerno, jer oni karakterno verovatno nisu imali to što je trebalo da se bave čime god i onda što kažeš ti budeš im nesigurnost neku i sujetu i to je nešto sa čim sam se ja generalno borio sve vreme dok sam se bavio bodybuildingom i što mi je iskreno crpelo mnogo energije. Umjesto da sam recimo tu energiju stavljao više možda i na trening, što ne kažem da nisam, ali jesam, ali sam sve vreme morao i sa tim stvarima da se borim, jer jednostavno to je Amerika i to je možda nešto što ja jedino nisam ni bio spreman iskreno kad sam došao ovdje, znaš, ali znaš tako je kako je sad znam da sam sa ovom pameću kojom sam sad vjerovatno bi neke stvari malo drugačije bio, jer ti znaš objasni, da sam ja... stanje uma čovjeka koji svaki dan vježba svoju pozivnu rutinu. Ako sam dobro shvatio i sat vremena dnevno svježbog godinu dana, je li to istina? Pazi, kako bih ti rekao sad? Jesi ti živio to kompletno, znači svaki dan u godini? Kad sam imao jasan cilj, recimo spremam se za takmičenje, sljedeće godine počinjem, spremam se za prolećni deo sezone, znači ja sam, pre nego što krenem pripreme za takmičenje, ja moram da imam spreman pozing, znači pozing rutinu za takmičenje. Znači, znači da sam ja otprilike, bar jedno 6 mjeseci pred početka priprema za to takmičenje, sam već uvežbavao pozing rutinu, da sam imao spremnu rutinu znači, za takmičenje. Znači, kad dođe priprema za takmičenje, ja ne razmišljam o tome kako ću da poziram, nego samo da ga uvežbavam. Znači, da imam kondiciju da kad dođe takmičenje, da to ja odradim bez nekog razmišljanja, razumeš? A zašto si nekad bio kao vojnik na bini, a nekad si imao osmih? Nekad sam bio, kad sam bio kao, to sam bio ja, brat. Kad sam bio kao vojnik na bini, to sam bio ja. Kad sam imao osmeh na bini, to sam poslušao komentare nekih ljudi koje možda nisam trebao, ajde sad, kao mnogo si namršten, nasmej se malo, sudije će kao bolje te prihvate. Recimo, to sam pokušavao par puta ovdje, ali meni je to mnogo bilo neprirodno, jer ja nisam se osjećao ništa, mi nije bilo smešno, niti, znaš, baš... Pa ista priča, rekao, što da se smijemo, majkom? Daš pa sve ti... od sebe, porodcam, ispašta, ja da izađem tamo i da se smijem. Najteže mi bilo to. Znaš, ali recimo to je kod nas ono manje bilo zapaženo koliko recimo ovdje recimo u Los Angelesu gdje svi nekako hoće da bude sve pink i ružičasto i da sve bude lepo i da su svi nasmijeni i ovdje si onako malo se plašete se kad si onako ozbiljan i kad si namršten, onako oni odmah stvore neku sliku o tebi, znaš, ali to je već malo neka druga priča. Mislim da kad si na bini predstavljaš ono što se ti osjećaš u tom trenutku, ako ti si namršten, ako se osjećaš, si pun samopouzdanja, mislim da onda sam tvoj pogled, znaš, ono izraz lica govori o tome što se toga tiče. Ima jedna anegdota za Rusiju, McDonald's radnici treba da budu nasmijani to, a u Rusiji to je njihovo mentalitetu neshvatljivo bilo. I kad su pokušali da ih obučavaju, Rusi čak imaju neku izreku u fazonu da samo budale smiju bez razloga, ne znam ono. I jednostavno, McDonald's u Rusiji odustao od toga, ako je istinita anegdota. Uglavnom, kao da Rusima nije u krvi ta neiskrenost, jednostavno. A dosta ljudi ima tu fasadu, osmijeha, lažnog i samo te zbunje. I mene je nervirao to što sudije traže to smijanje majkom, veselje na binu. To ti je sudije tražio? Pa sudije traže u suštini, jer vidiš da ti svi savjetuju za pozing kao nasmije se. Niko ti ne kaže namršti se. Dobro, to jeste, to si upravo, ali meni recimo nikad nije sudija rekao, nego su mi više neki koji su bili, eto, možda neki takmičar ili neko iz tog kluba gdje sam bio u tom trenutku, ali generalno, mislim da nije bar meni konkretno uticao na plasman, ali
Upravo si rekao da sam taj lažan osmeh ume malo da zbuni. Znaš, recimo ovde u Los Angelesu gde ja živim, gde, znaš, takvo je mesto kako jeste, dosta ima foliranata. Koliko sam, recimo, ja kad sam došao, svi nasmijeni, svi raspoloženi, rekao, u kako ovo lepo mesto ovde, čoveče, savršeno za život, dok nije prošlo jedno 6 meseci, dok nisam stvarno video o čemu se radi, znaš, ali dobro, to je već neka druga priča, otko znam. Da. A kako je raditi tvoj posao, recimo kad si radio u Srbiji, morao si da se cimaš na više strane, ali tako, da se snalaziš, da radiš. Kad si došao u Ameriku, posvetio se strogo personalnim, kako je porediti rad taj u Srbiji sa ljudima i u Americi, recimo. Kad si počeo da radiš personalne, prije koliko godina? Ja sam počeo da radim kao personalni trener. Prvo sam bio onako kao part time sam radio od 2009. A onda full time sam počeo da radim od 2011. godine. Pa pazi, u početku ja sam počeo da radim prvo na vratima. I to sam radio godinama. Znači, obezbeđenje sam radio. Radio sam i u fudbalskom klubu Crvena zvezda kao obezbeđenje. Ono, vikendima, petak, subota, nekad i nedelja, po klubovima na vratima. I onda polako, kako sam ja krenuo da postajem bodybuilder, znaš, onako ljudi u teretani ti pitaju, ajde kao da me trenaš, pa onda trenaš jednog, dva klijenata. Znao sam, znaš, onako, recimo, probudim se ujutru, odem u Zvezdu, radim tamo do tri, onda odem u Extreme Gym, tamo trenam dva, tri klijenta, istreniram ja, odem kući, presvučem se i samo odem uveče da radim u klub obezbeđenje. To je znalo tako po nekoliko dana da traje. U svakom slučaju, kad sam došao ovde, samo sam se, znači, fokusirao na trenerski posao. S tim što razlika, recimo, bila bar u početku, ja sam kući radio kao, znači, trener, nisam ja radio ni za jednu teretanu, nego sam trenirao klijente koji su meni direktno plaćali. A ja kad sam došao ovde, sam radio za teretanu. Znači, ti si bukvalno odeš, radiš u teretanu, gde dobijaš ček od same teretane, znaš, i onda si onako, nemaš neku slobodu, znaš, dosta zavisiš ti od te Reketirajte u teretane. suštini, to sam shvatio. Pa svakako uzimaju procenat, mislim što ima smisla, naravno tako funkcioniše posao, ali generalno moraš mnogo da radiš da bi zaradio dovoljno para. Znaš, ja sećam, recimo, kako sam došao u LA, manje sam radio dok, recimo, u Njujorku sam počinjao sam da radim. Prvi klijent mi je bio u 6, pa sam imao 6 treninga, jedan za drugim do 12, i onda sam ja trenirao u 12, odmorio sam malo posle toga do 4 i od 4 do 8 uveče nastavim da radim. I tako sam radio od ponedjeljka do petka. Subotu sam radio malo manje, recimo nekih 6 treninga jedan za drugim i to je to. I nedelju sam u početku radio, onda sam digao ruke u nedelju, uzeo sam jedan dan slobodno, ali generalno baš sam puno sam radio i sve vreme sam se trenirao i spremao za takmičenje i baš je onako bilo iscrpljujuće. Ali baš i to mislim da sam malo onako glupo radio u smislu što mi se odradilo mi se na telo mnogo loše, nisam imao dovoljno vremena za oporavak i jednostavno taj sav stres mi onako na duže staze malo po malo mi samo uzimao neke stvari iz mog tela, tako da jednostavno moje telo više nije Možda je zadesilo isto najveći što se problem zamišlja. što ovaj sport traži maksimalni profesionalizam, a daje ti minimalan Apsolutno. prihod. Da si plaćen sad kao fudbaler, da ti imaš milion evra od toga, a tu čovjek mogao biti normalan i raditi to godinama. Lakše je Dexter Jacksonu, naravno čovjeku svaka čast, poštovanje, pohara Arnold klasike, uzme pare, zaslužuje, ali je lakše u toj situaciji. Nego ako neko podredi život, a ne može da to jednostavno naplati kako treba, jer nama Upravo to. personalni to je nešto što je drugo, nije jednostavno korist od samog bodybuildinga. Pazi, ja sam, moram da priznam da sam u početku mislio sam da dogod sam ja dobar bodybuilder, da ću ja uvijek da treniram, da budem ono i bukiran i kao trener, da imam dovoljno klijenata, ali sam onda shvatio da sam mnogo kao trener ograničen samo na te stvari koje ja radim. Razumeš šta ću ti kažem? Tako da sam shvatio da ako ću stvarno da zaradim pare od trening posla kao trener, znači moraš da proširiš ono što znaš. Znači moraš da znaš i malo jogu i malo pilates i da znaš funkcionalni trening. Znači moraš da treniraš različite ljude. Znači ne mogu ja da odem, evo sad sam došao, recimo trenirao sam muža i ženu, njih bodybuilding ne interesuje, razumeš? Ne mogu ja njima da dam, ajmo radimo, ne znam, lat pull downs, šta znam, Grudi, utisak na biceps, klupi leđa, sa biceps, stiskom, upravo nije ta to, priča, da. upravo to. Tako da, znaš, moraš malo da raširiš to što znaš i to kako radiš svoj posao da bi mogao stvarno da živiš od toga i da zaradiš neke pare, ali generalno što si rekao, sam bodybuilding, profesionalni body, pa i ovdje isto tako. Ljudi misle da je drugačije. Jako malo ima bodybuildera koji treniraju i
To je to, to je jedino što radi. Znači, žive ne smijemo ni sponzorstva računati, taj top 10 nivo. Kao profesionalci, a mnogi drugi rade, prodaju svašta sa strane, ti sam znaš kako to ide. Znači, onako, trude se da se snađu kako god, jer znaš ako što ti hoćeš više da napreduješ u toj u bodybuildingu, naravno ako si open kategorija, znači ti moraš konstantno da ulažeš u sebe. A to, koliko neki momci ovdje ulažu u sebe, to je stvarno nešto neverovatno, stvarno. Tako da ti moraš da radiš konstantno, da imaš prihod. U mom slučaju, ja sam se nadao da ću doći do nivoa gdje ću da jednostavno da imam i neka sponzorstva i neki način prihoda gdje ću jednostavno moći više da se posvetim sebi i da odmaram više, ali sam znao da dok stignem dotle moram sebe da dam, znači kroz posao da radim da bi istrajao, razumeš, i da postanem profesionalac i da se pokažem kao profesionalac. A kakvi su trendovi tamo, da li je fizik i slična kategorija, da li su uzeli prima da kažem u tom komercijalnom smislu? Ma ne, ne. I dalje su, što se toga tiče, open class, ono, mislim, najpoznatiji koji sam i znati kući, verovatno svi top 10, recimo, koji imaju najveća sponzorstva i koji žive od toga. Ne, mislim, na to mislim, teo sam samo ti kažem, sa druge strane, socijalne medije su napravile veliku razliku, što se sponzorstva tiče za suplementi, sve, dosta tih sponzorskih kompanija, mislim, kompanije za suplemente, ne gleda mnogo da li si se ti kvalifikovao za Olimpiju, si pobedio nekom takmičenju, koliko gleda koliko imaš pratioca na Instagramu, znaš. Što znači da njima bitno da imaju oni prodaje sad, koje ime iza toga manje bitna stavka. Tako da se dosta promenilo sa socijalnim medijima, sa Instagramom i svime, znaš, kome u suštini idu pare od sponzorstva. I, da. Jednostavno, kao da Instagram sad postoji jedni sistem vrijednosti, i ako nemaš naj swipe up, nisi im interesantan, tu je tu. Recimo da, slažem se. Da. Nije lako, znaš, nije lako. Generalno, bodybuilding se menja drastično, naročito sad u zadnjih nekoliko godina kako su postale popularne ove socijalne medije, znaš, ti više ne moraš ni da, znaš, nekad si mora da dođeš, ne znam, u Los Angeles ili da treniraš u Ghost Gymu ili gdje god da bi, znaš, onako, izgradio sebe neki način da bi bio primećen, a sad možda budeš to iz kog god hoćeš dela sveta, znaš, tako da to dosta menja stvari što se samih tih stvari tiše, sponzorstava i naš primanja, tako da vidim i sam, znaš, da si ti bodybuilderi koji se bave ozbiljno bodybuildingom i koji traju već godinama, da nije njima lako, znaš. Najgore od svega što ti kad dođeš u neku fazu da si jednostavno istrošio sebe fizički, a nisi se ostvario finansijski, nemaš stabilnost i sigurnost, a ne znaš ništa da radiš, i onda si u problemu. A to, znaš, to su neke stvari o kojima se ne priča, znaš, ali generalno jako puno bodybuilderima koji su došli u poziciju da više nemaju ni zdravlje, ne znaju sad, nemaju neku karijeru u smislu da imaju neke ozbiljne prihode mimo bodybuildinga, a ne mogu da se takmiče, znači, više, i onda su u ozbiljnom problemu, znaš. Tako da, to sam ja počeo. A da ne pričamo, brate, o tikovima i psihičkim problemima, jer ono što sam govorio, mnogo nas, kolega, negira utjecaj hormona na svijest. I ako negiraš, onda ćeš tek pogotovo osjetiti, da kažem. Sad ću ti kažem, ja mislim, kad je telo mlado, to je moje neko iskustvo i mislim da sam u pravu, kad je telo mlado, kad si ti mlad, jak, zdrav, ja se sjećam, ja sam, nisam mogu otvoreno da pričam, nemam razloga da krijem, u početku ja sam volao trembolan, kad se spremam za takmičenje, zbog toga što je dao taj izgled. Ali trembolan ti je, znaš da te pravi nenormalni. Ali mene, recimo, u početku, ja sam to kontrolisao potpuno, potpuno normalno. Ja možda mogu 2-3 puta da navedem da sam, ne znam, u prvih nekoliko godina, da sam imao reakciju neku emotivnu, da sam ispoljio to što sam potpuno kontrolisao, ali recimo u zadnjih nekoliko godina, naravno kad sam došao ovdje, kad sam to podignuo neki veći nivo, mnogo mi je bilo teško. Moram ti priznati, znači baš sam, jer neke stvari koje generalno nisu interesovale ranije, da su me baš onako izbacivali iz takta toliko da sam se bojao sam se sam sebi svoje reakcije. Znači, ja sam bio svestan toga, ali... Ista stvar. A svake godine sam, brate, ja sam svake godine s tim trenom govorio, sad ću ga nadmudriti, sad ću biti pametniji od njega. I, brate, da. Nikad. I ove godine, probao 2 nedelje, gotovo, bacio. Rodio se neko drugi u meni odmah, znači. Odmah, jesu, živo jeste. Odmah si osjetiš sve te gađe, ali ja mislim da je to jako bitna stvar da se taj naš nervni sistem sa vremenom
da se polako slabi, jednostavno da onda sve te stvari utiču više na njega i ne možeš više to da kontrolišeš. Sa druge stvari, strane, mislim da recimo stimulansi mnogo isto utiču na taj nervni sistem, recimo efedrin, klembuterol, pa čak i ovaj pre-workout i previše kofeina, ja mislim da tako to zbog pre narkotik, malo umelo da me ošteti, ali u smislu da me postalo, napravilo malo više osjetljivijim na sve te stvari, da više, znaš, na kako je prolazilo vreme, vidio sam da nisam bio isti fizički, a i psihički svakako povezan. Pa da, efedrin, to je amfetamin, razlika je mala u onoj strukturi. I saznao sam za onaj turski efedrin, zašto je radio onako ludački, Arsan, zato što stavljala amfetamina u njega. Stvarno? Da, pa jesi probao ikad posle toga bolje efedrin, ja nisam. Pa nisam živio, istina. Nisam ga ja ni uzim. Ja sam, recimo, dok sam bio kući, ja sam uzimao efedrin samo 5 dana pre takmičenja, zadnjih 5 dana pražnjenja i to je sve. Recimo ovde sam to malo drugačije radio, ali kući nisam puno uzimao, recimo, tako da osjećam se ono kada uzmem, ono bukvalno odradiš trening kao da nisi na nula hidrata bukvalno. Sve to osjeća, znaš, malo po malo što ti sve skida sa tebe ono što je dobro, znaš, i A reci mi, ono što sam ti dao kao komentar, da si na BIM djelovao kao da si emocije sklanjao u neku fioku ono, od sebe, nije se nikad moglo na licu pročitati ni da si zadovoljan plasmanom, ni da nisi zadovoljan. Ja sam se pitao kakav je ovaj čovjek. Rekao, on može biti najbolji čovjek na svijetu, ali može biti najgori. Može sad biti presrećan, može biti nezadovoljan, ali ja ne mogu da mu pročitam na licu ništa. Pazi, ja mislim da to malo verovatno ima i veze sa načinom na koji sam ja. Malo sam ja sad ušao dublje u psihologiju, filozofiju, pa sam baš... Ja želim da se otvoriš, brate, nije to slučajno, ako si... Ne, jasno mi. Ja sam malo odrastao u, kako bih te rekao, neki način da sam dosta, kako kaže, suppression, kako se kaže, da sam potiskivao. Potiskivao sam svoje emocije. Tako da sam verovatno ja od malih nogu, da sam ja sebe utrenirao, da sam onako bio, da nisam baš pokazivao emocije, znaš. Tako da mislim da je, što se toga tiče, da je to možda bila jedna olakšavajuća okolnost kad je bio bodybuilding u pitanju, jer jednostavno nisam dozvoljavao sebi da, znaš, onako, teško mi je, umoran sam, gladan sam, nego samo čuti i uopšte, znaš, kad hoće mozak da ide na tu stranu, ja ga samo ispravim nazad i vratim ga, idemo, znači idemo, treba da radim to i treba da uradim to i treba da istreniram u to vreme i da spremim hranu u to vreme. Uopšte nisam sebi dozvoljavao da mislim na emocije, znaš. Tako da dok sam se, tu fazu dok sam se spremao za takmičenje, bukvalno kako je vreme prolazio ili kako se ono, približavao takmičenje, da sam ja nekako karakterno postavio sve, znači onako jači, čvršći. A sreća? Jesi li ti osjećao sreću kad budeš prvi? Ja nisam, brate, nikad. Sreću ko sreću ne, ali više ono kao, znaš ono, postigao sam to što sam teo. Recimo, kao imaš tu du listu, uradio sam proces koji sam zamislio. Jeste, to je to. I meni isto. Jeste, isto to. I bodno nakon toga, znaš, imaš ozbiljnu, nakon svake pripreme za takmičenje, to će svaki ozbiljni takmičar koji je sebe dao tome da ti kaže da moraš odmah da zadaš sebi neki novi cilj. Znaš, šta god da je, razumeš što ću ti kažem? Jer ako ne, onda upadaš dakle, u depresiju. U neku prazninu, u neku depresiju, znaš, generalno nije dobra stvar. Ali sa druge strane, kad sam prestao se bavim bodybuildingom, vidio sam je koliko u stvari bitno da upravo kad si ti u fazi života, kad nemaš nikakav cilj, da imaš smirenje, da nemaš ni depresiju, ni anksioznost, ni jednostavno da si smiren. Zato mi je baš mnogo vremena trebalo da shvatim to i da jednostavno nađem neki mir kad se ništa ne dešava oko mene, da ja nemam neke obaveze, da ne moram neki cilj, da ne moram da postanem nešto u životu, razumeš, a jednostavno da imam samo neki mir i smirenje i da si miran sam sa sobom. Znaš, da si, to je taj duhovni mir i ti si vjernik čovjek godinama i vjerovatno ti to pomoglo da kažemo da nađeš balans neki. Pa pazi, ja sam se uvijek je vera bila pravoslavna vera, bila nekako pored mene sve vreme, mislim da me i bodybuilding približio veri, jer jednostavno ja nikad nisam ušao s pripreme za takmičenje kao sad ću ja to drvim, ja sam najbolji, nego sam ja više, ja sam, sećam se, pred svake pripreme odlazio u crkvu i bukvalno sam onako razgovarao sa Bogom, mislim sad ja pričam neke stvari onako malo intimnije, ali to stvarno jeste bilo tako,
spremam se bukvalno za takmičenje. Nisam ja molio se nikad da pobedim na takmičenje, da dobijem novo, nego ja sam samo teo da mi snage da izdržim. Ja sam uvijek bio mnogo strogi i ozbiljan prema sebi. Samo da izdržim još ovu nedelju, pa ću opet da dođem, razumeš, da se mogu ti razumjeti, jer dok sam bio bolestan, molio sam da izdržim, ne da bolest ode. Znači, ja, samo da izdrži. Da izdržim. To ti nekako, mogu ti kažem da jednostavno kad na taj neki način pristupiš, ne konkretno bodybuildingu, nego bilo čemu u životu, kad ti taj problem i tu teškoću daš nekako u Božije ruke, nekako da skineš teret sa sebe i nekako možda se više fokusiraš da ti radiš ono što treba da radiš i imaš neko smirenje da će sve da bude kako treba. Ali opet, sa druge strane, mnogo je bitna stavka i da imaš neko pozitivno razmišljanje. Znaš, ja sam bio možda i toliko mnogo smiren kad si me ti vidio na takmičenju, zato što sam ja prethodne tri meseca, ja sam se, bio sam okružen, kako ja sam u balonu bio, bukvalno, nisam ulazio u kontakt, svi znaju, kažu kad se to sprema za takmičenje, ba kući, oni koji su me znali iz teretane ili kako god, prijatelji, kažu da bi sam bio čudan. Nisam bio čudan, nego ja sam znao koliko meni treba da ja svoju energiju usmerim ka sebi, znaš, da ne ja ne razmišljam da li mi ovaj ovo rekao, da li moram sa ovim da pričam ovo. Znači, ja sam sve bilo vezano za mene. Jako egocentrično, ja znam, ali to je jedini način meni bar bio da ja odradim te pripreme kako treba i da, znaš, kad dođem na takmičenje, da znam da imam to samo pouzdanje, da znam da ništa nisam prevario, da sam svaki dan odradio perfektno najbolje što sam mogao i sam taj čin, bukvalno, kroz sve te pripreme mi je davo neko samopouzdanje. I onda je to samopouzdanje koje nema potrebu da se nameći. Upravo to, sijava, da. I sam znao da će da bude kako treba da bude, a i da ako ne bude onako kako sam možda ja zamišljao, nekako neka bude Božja volja. Znači, to je sve nekako, to je bio neka kombinacija, znači, mog nekog rada, truda, posvećenosti. A vidio si mnogo takmičara, tako da jednostavno imaju tu krizu samopouzdanja često u toku priprema, neposredno pred izlazak. Vidio sam ljude koji su ostvarili kao takmičari, a strah nisu izbacili. Jer nikad nisu bili, da kažem, jaki u vjeri. Pa moguće da je vera presudni neki uticaj, ali sa druge strane možda i sam neki razlog. A i djelovanje tvoje, ti si bio apsolutno posvećen. A reci mi ovo, tvoje mišljenje. Kao da se energija promijenila sada u ovom našem okruženju ovde, u poređenju na taj period prije 5, 10, 15 godina. Pa u smislu da je sve više ljudi koji krive sudijske odluke, onaj drugi, onaj treći, onaj četvrti, misle da su trebali biti prvi, pa sjeva i status, pa djevojke nezadovoljne. Jednostavno, kao da su svi napravili od sebe neke mega šampione i potpuno neka atmosfera kontradiktorna od onog ranije. Malo rada, a puno uzdizanja. To je gordost i sujeta, znaš, tu nema priče nikakva, ja sad ću vjerojatno se najljuti neko s tim što imam da kažem, a to znači da si ti imaš više visoko mišljenje o sebi, odnosno više nego što realno zaslužuje, znaš, ti ako si sportista, ti moraš da budeš i vitez i moraš da budeš i dostojanstven, znaš. Ja nikad nisam volio takmičara, bilo je takvih mnogo koji kad izgube na takmičenju krenu da bukvalno da pljuju sudije Sabine i za mene je to lično, ja bih ga izbacio iz takmičenja i uopšte ga ne bi više vidio u federaciji. Razumeš što ti kažem? Tako da, ti ako si sportista, ti, to nije samo stvar, znaš ono, treniram, pokazujem se, nego meni je to stvar unutarnja. Znaš, kako se ti osjećaš kao ličnost i kao karakter tvoj ceo. Znaš, ja nikad, ja lično sebi možda to ne bi dozvoljavao, ali sa druge strane ja sam i razumevao da je to jako puno povezano sa nekom nesigurnost, klasična nesigurnost, znaš, jer ti misliš da si generalno bolji nego što jesi, samim ti, znači, lažeš sebe. Ne znam, jednostavno mislim da nije zdravo i da je generalno ljudi koji, kažeš ti, ostvarili su se. Šta to znači ostvarili su se? Koliko su daleko otišli u sportu i ja iskreno mislim da ljudi koji tako razmišljaju ne mogu da otišli. Ne mogu da otišli, to je možda redno. Upravo to, znaš, jer jednostavno da bi otišao daleko, ti moraš da imaš skromnost, dogod imaš skromnost, ti ćeš sebe da gledaš kao nešto što treba da bude bolje konstantno. Kad ti misliš da si najbolji, da si treba da budeš bolji, ja sam imao fazu u svom životu kad sam ja mislio da sam ja najbolji, to je faza kad nisam napredovao apsolutno ni malo. Znači, dogod imaš skromnost i dogod si ti prizeman i ne razmišljaš mnogo šta će kod drugi da ti kaže, ti radiš prave stvari na sebi, ti unapređuješ sebi, trudiš se i gledaš šta ja treba da uradim da ja budem bolji na sledećem takmičenju. Znaš, a ti ako se ljutiš zato što nisi bio prvi ili si treći nego drugi,
To znači da jednostavno mnogo daješ svoju energiju nekim stvarima, ekstremnim stvarima, umesto se baviš da ti na sledećem takmičenju izađeš bolji i trošiš jednostavno svoje vreme i svoju Kao energiju junior sam tako na trošio energiju, nepotrebne upadao stvari. u depresije, te kao izgubio sam od ovog, jednostavno opsjedalo me tu. I kasnije, kad sam naučio da izgubim, tad sam počeo da pobjeđujem. I vidio sam da trebam pružiti ruke svim ljudima i koji sam pobjedio, kada izgubim, pružiti ruku čovjeku, jednostavno ne žali se. Da padaš samog sebe i da obaraš. Upravo to, skineš teret sa leđa, znaš, da nemaš opterećenje da moram da pobedim, znaš, nego ne, idem da izađem najbolje što mogu, ja izađem da budem broj jedan, ne da bi bio bolji od drugih, nego da ja budem broj jedan. Ako ja nisam broj jedan, to znači da nisam bio dovoljno dobar i to je jedini zdravi način razmišljanja. Ako hoćeš stvarno da napraviš nešto i cele te priče, ako ne, onda, znaš, onako izađi, se malo svađi sa sudijama i sa drugim. Mislim, to nije lepo jednostavno, znaš, mi smo malo, mislim, verovatno Srbi malo više nego drugi narodi u kojima mi smo dosta ponosni, znaš, i često smo, kako ti kažeš, žrtve ega, znaš, samim tim i bodybuilding je sport takav kakav jeste da se jednostavno neminovno da ti poraste ego, tako da ja mislim da to je neka stvar koja mora stvarno da se da radiš na tome, znači da si samo svestan dovoljno da vidiš kad ideš u neku stranu da jednostavno gubiš pa bukvalno neki zdrav razum, znaš, da jednostavno da znaš da to nije dobro za tebi, da se vraćaš u neku stranu gde se da si skroman i da radiš to što ti treba da radiš, a sve ostalo se dešava što nije u tvojoj kontroli, to ne treba da to optereći. Znači, samo da kontrolišeš stvari koje ti možeš da kontrolišeš, a ostalo neka bude kako bude, znaš. Tako da mislim da to je jako To je bitna jedini recept stvar. da čovjek ima mir u sportu. Pa jeste, pazi, ja mogu Samo ti kažem sve jednu car. podredimo život i onda dosta ljudi jednostavno razmišlja samo o tome i gleda to jedno takmičenje kao da je cijelo putovanje, makar sam ja tako u toj fazi. Ne gledaju širu sliku. Pa u smislu, je nekom smislu i treba da bude, recimo, ja sam za svakom takmičenje pripremao kao da mi je poslednje, ali ne u smislu da ću ja sad pobediti sa tom takmičenju i tu mi je kraj karijere, nego jednostavno ja sam dao celog sebe tim pripremama, a jednostavno svakako da si imati plan za unapred, ali ne očekujem sad pobedim na tom takmičenju i sad moje karijere je gotovo. Ne, A jesi li na tom ali posljednjem znao baš da ti je posljednji ili odluka nastupila posle? apsolutno da. Ma bi pazi, ja sam se kolebao da li ću da odradim, pošto sam odradio jedno takmičenje ovde bilo u Los Angelesu, a sledeće je bilo posebno 3-4 nedelje u San Diego. Tih mesec dana mi je, toko sam se loše osjećao, toko sam bio, ja ne mogu ti opišati, znači bukvalno odradim trening, telo počeo da mi reaguje na neke stvari na koje nikad nije reagovalo. Sve se poremetilo u telu. Sam rekao sam, ja mnogo volim bodybuilding, ja sam bio stvarno spreman da se žrtvujem do krajnje granice, dok nisam došao do te granice da sam bukvalno osetio da ugrožavam svoje zdravlje i svoj život ozbiljno, znaš. I onda sam rekao da jednostavno to više ne vredi i samo sam se povukao. I bilo to, mislim, ozbiljna odluka i nije mi bilo lako da, ja sam to svesno znao, ali ipak taj ego u meni koji je ceo toza bodybuilder, znaš, ja sam bio toza builder, jer znaš, onako, fizički uvek jak, sposoban, mnogo mi je bilo trebalo dugo vremena, rekao sam ti malo pre, bar godinu dana, da ja prihvatim da ja neću da izgledam na Ali tek neki skoro način. si objavio da si završio sa tim, je li tako? Pa nisam teo, znaš, dok ja sam sa Dok sobom ne nisam bio raščistiš kako sam sa treba. sobom, je li? Nisam, ja sam, kažem ti, baš sam se godinu dana sam se ozbiljno borio imao sam unutarnje, znaš, neke svoje probleme, što bi se reklo, dok nisam raščistio sve, dok nisam bio siguran šta ću da radim, kako ću da radim, nisam teo ništa da pričam javno, jer mislim, ono, nisam imao ništa da kažem, razumiješ? Ja sam završio sa takmičarskim bodybuildingom, ali ne znam da li će me za 5 godina, 10 povući. Je li tebi tako nešto u glavi ili znaš sebe, Ja karakter si, da nema šanse? više neću hemiju da pipam u životu. Mislim da takmičenje bez preparata nema smisla. Možemo da pričamo otvoreno na tu temu ili ne? Mislim, Naravno, mislim brate, pa opušteno. znaš me. Odlično. Mislim da poenta, ako ću ja da se takmičim, meni je uvijek bilo da budem bolji nego što sam bio prošli put. Ja to više ne mogu da izvedem apsolutno. Imam i povrede malo neke, tako da bez obzira na sve, mislim da to nikad ne bi ja lično, mislim da više nikad neću da stanem na binu kao takmičar. A ti, moj lični ti je savjet,
da pratiš krvnu sliku i da vidiš šta se dešava uvek sa tvojim telom. Ako ti je telo sposobno i spremno za to što treba da prođe da bi se spremio za takmičenje, uradiš to, da ne. Ako ne, onda boje nemo. Jer, znaš, imaš za koga da živiš, Borazir, znaš, ima budućnost. Isto razmišljam, brat, jer da se ne lažemo, to ego, brate. Dorijan Jejic je radio na ceremoniju sa Ayahuaskom, nakon karijere i svega, znaš za to. I rekao je da je njegov zaključak, da je sav taj bodybuilding, njegov sve te godine, kaže koliko puta se dokazuješ da si ti najbolji na svijetu, da si ti najbolji builder na svijetu i potrebno ti. Šta je to ako nije ego? I kaže da je sad srećni čovjek, a da je bio rob. I kaže da je nastavio poput Nasera još koju godinu nositi onu težinu da bi vjerojatno umro i on. Produžuje sebi život i učinio sebe srećnim. Znači, tebi i meni nije žao zbog toga što smo prošli, jel tako? Nijednog momenta oblikovalo nas je, ali smo zaključili da dalje nema smisla. Nema smisla, jer vidiš da ja bar mogu da pričam iz moje neke perspektive, da mi više, da mi nije donosilo ono što mi, što sam ja možda očekivao da će da mi donese, da je to bilo možda i neke malo samoobane, znaš da sam ja sebe guro i forsirao i ja sam ja stvarno bio rob, mogu da kažem egu, jer sam sebi uvrtu u neke mogu sad da kažem i fantazije u glavi da ako ja postignem nešto u sportu, da će neke druge stvari da mi dođu koje sam ja očekivao, što je apsolutno bilo pogrešno. Ali generalno mislim da to dolazi od neke možda i strane, znaš, što kažeš ti sam ego, ali možda i neki deo, razmišljao sam, mnogo sam razmišljao tokom tih godinu dana kad sam prestao se bavim bodybuildingom, možda je to neki stvar u smislu da što mi imamo potrebu da radimo to, da ih gledamo tako kako izgledamo, da privlačimo pažnju na sebe, znaš. To je jedan deo, ja bar kako sam shvatio u mom slučaju, možda nedostatak neke pažnje kad si bio kao klinac, u smislu da si malo željan pažnje kad odrasteš, znači da privučeš tu pažnju na sebe koju možda nisi dobio kao dete. U mom slučaju apsolutno je bilo dosta toga, a sa druge strane, i želja neka za dokazivanje, mislim, znaš, onako ti kad si u tom nekom periodu, mislim, šta je ego, znaš, da se dokažeš, da si vredan, znaš. Da, ovaj moj prijatelj, brate, Srđan Zivević, radi neka neurološka testiranja koja su čista nauka, znači, testi sa rukom i pokazao mi ovako dva prsta i gura ruku i testirao mi tu narcisoidnost, ja sam tvrdio da nije. I u suštini, ako je u pravu, mišić postane hipotonšan, pada ti ruka, ne možeš da održiš na tu riječ. Kao na primjer kada kažeš svoje ime i prezime, bit će ruka snažna. Ako se trudiš da slažeš tuđe ime i prezime, nećeš održati snagu, pašćeš. Meni je svaki put na tu narcisoidnost padala ruka. Rekao, brate, ja ne čupam obrz. Ti si pokušavao da zadržiš ruku. Da, ali ne možeš, brate, ne možeš. Spoji se čovjekom, znači. A na neke druge stvari, na neke druge reči si držao ruku. Da, i na primjer na riječ ljubav je padala ruka, a na bijes sam bio kao čelik, brate. Jer potiskujem ljubav, a bijes je bila neka emocija koja je u meni, koja kuda, što se možda i vidilo malo. Uglavnom, mislio sam, ne čupam obrve, ne fotkam sebe, lice, selfie, imam bubuljice, ono, ne brnem o tom. Rekao, nisam narcis, brate, ali test ne laže jednostavno. Neki oblik narcisoidnosti želje za pažnjom. Svakom. Pazi, to ide dosta dublje. Nije samo narcisoidnost stvar fizičkog izgleda i stvar spolja, narcisoidnost je stvar da si ti, znaš, onako malo, da imaš kao prvo potrebu, znači da imaš tu pažnju sa spolja, znači da imaš malo neki, ja sam to shvatio u sebi, da sam malo bio, kažeš sam si, da sam bio nekad na bini, da kao bez emocije, ja sam malo bio diskonektovan od svojih nekih osjećanja, razumeš što ću ti kažem, tako da ja sam često bio u životnim situacijama, da ja nisam bio siguran kako se osjećam u nekim situacijama. Jednostavno sam razmišljao da sam retardiran, šta mi je, razumeš? Jednostavno to ti je upravo tu, kroz to neko odrastanje, prođeš kroz neke stvari da jednostavno tvoje telo i tvoj mozak blokira na neke stvari i onda kad dođeš u situaciju kasnije, kad si već odrastao, kad ti to trigger, kad se, kako se kaže, kod nas, kad ti okidači, okidači, kad ti izazove reakciju, da ti jednostavno reaguješ, znači da se ti zablokiraš. To se kod mene je recimo dešavalo u pitanju nekih stvari. Stvarno sam radio dosta na sebi da se očistim od svih tih nekih stvari. Jednostavno, brate, ti si progledao. Definitivno si progledao snagu, otvorio oči. Šta se desilo? Pazi, ja ne znam kako ti mene vidiš sad i ne znam kako mene ljudi vide u odnosu na ono kakav sam bio kući. Ja zato jedva čekam da se vratim kući da vidim koja će to razlika da bude, jer sam ja
ja sebe mnogo vidim drugačiji sad nego kako sam sebe video. Drugačiji jesi, otvorio pre... se nekako. Jesam, jesam, pa majke, pričaš, sam... stari toza, sad bi se čupale riješ, nema priče da bi ti govorio o emocijama, nema šanse ili tako. Pa zato sam je bio dobar bodybuilder, zato što sam čutiš i trpiš. A reci mi, šta, nije samo taj problem bio, ti bi trpio i kroz tu bolest, brate. Ako sam ja trpio, trpio bi ti. Trpio bi ti gore probleme, nešto je drugo moralo biti okidač. Jel se složilo još stvari? Konkretno, okidač, na šta konkretno misliš okidač? Pa da čovjek stani sa bodybuildingom. Jel samo tijelo ili si jednostavno širu sliku uzeo i presjek svega napravio? Pa pazi, skup svega verovatno. Prvenstveno zdravstveni. Ja bih verovatno nastavio da nisam došao u fazu da sam se stvarno loše osjećao fizički, da bi verovatno i nastavio još neko vreme. Prvenstveno, znači, taj zdravstveni nazad, drugo, finansijski. Došao sam, znači, u fazu da sam, iako sam počeo da zarađujem solidno, da sam ja većinu svojih primanja i dalje ulagao u sebe, i onda kad sam došao u fazu da ne mogu više da se takmičim, zdravlje sam narušio u tom bio trenutku, a nemam ništa finansijski za sebe, reko šta radim ja, čoveče. I to mi je onako, baš onako, znaš, ono, hoću kao jednog dana, ako Bog da, znaš, da budem i porodičan čovjek, mislim, kako šta da radim ako sam ja fizički nesposoban, razumeš, šta mi sve, sve znači, razumeš, svi pehari i medalje, znaš, i to mi je nekako onako bio kao šok neki, znaš, onako, bukvalno jebote šta radi sve, znaš, ono, bukvalno kao da ja sam mislio tokom cele bodybuilding karijera, nije kao nego, ja sam mislio da to nikad neće da se desi, da to nikom neće da se desi, jer kod nas kući mi to ne viđamo, a kad sam došao ovde, kad sam vidio da ljudi umiru, momci 23, 4, 5, 30 neka godina, koji umiru, o, kome se, o čemu se inače ne priča, razumeš, koji umiru... Možeš pričati o tom, brate, jest mračna priča, ali ovaj, baš o tom i zadala se, su rekli gušenje hranom, nikom ne odgovara, zna istina. Napraviti gladijatorski sport u suštini, to je opasnije od MMA, brate, više se gine u bodybuildingu nego u borlačkim sportovima. Ali ti niko ne govori o tome. Pa niko ne govori zato što, mislim, sve se svodi na to da se promoviš u takmičenja, sad kako prolazi vreme ima, imaš takmičenje na, na bukvalno svake druge nedelje, možda ne ove godine, ali inače da. Radi se na, na, na popularizaciji, znači, sporti, znači da, da, da što više ljudi dođe, da se aktivira u sport kao takmičar, znaš, zbog kotizacije, zbog čega već, znaš, zna se kome idu, kome sve to ide generalno. Jasno, ali mislim da, zato izmišljaju kategorije. Upravo, upravo ti ljudi koji vode sve, svo, sve to, oni nikad nisu spomenuli ništa vezano za, znaš, oni se jednostavno su uzdržani su i ne, ne komentarišu te takve stvari, kao da se nikad nije ni desilo, znaš, zato se i ne priča nikad javno o tome, znaš, i kad čuješ to ćeš da čuješ možda od nekog koji ima neki svoj YouTube kanal ili šta znam ko komentariše tako neke stvari, ali predstavnici federacija samih nikad neće, do sad se bar nisu izjašnjavali vezano na tu temu, ali to je ozbiljna tema i ozbiljan problem, jer jednostavno naročito bodybuilding, profesionalni bodybuilding zahteva od tebe da ti budeš posvećen tome non stop. Ja sam to shvatio jako brzo kad sam došao ovde, kad sam postao profesionalac i kad sam bio okružen svima, ti nemaš off. Znači ti konstantno radiš. Konstantno moraš da budeš bolji jer se to tebe očekuje. Ako nisi takav, nećeš da budeš najbolji. Znači, tako da taj nivo intenziteta bez nekog usporavanja će da te košta zdravlja pre, pre ili kasnije. Znači, bar mene i ljude slične meni koji su morali da, kažem ti, da se bave nekim stvarima izvan teretane da bi mogli da, da isprate to. E sad, neko kao što je Dexter Jackson koji traje 50 godina, koliko ima 50 koji traje... Koliko, i više, da li 50? 30 godina kao bodybuilder, ali recimo jedna stvar koji, što ja znam za Dexter Jackson 100% sigurno je da on ne uzima mnogo, mnogo preparata, mnogo hemije. I on je mnogo dobar sa jako malo preparata. I to je, ja verujem, bar jedna od stvari zbog koje on toliko dugotrajan. Zato što on homeostazirao. On održava to što ima 10-20 godina, a nekog poput Dala se on i gradio to. Jesu, na, malo što kažem, da. I ne mora imati veliku kubikažu. Njegovo srce nema toliko opterećenje. On je pobjedio onog Ben Pakuskog, koji je bio tri puta veći od njega na onom jednom Arnold klasiku. Kamen ogroma, njegova noga kod dvije Dexterova, ali uzalud. I yes, ko je više, da kažemo, morao da ošteti svoje zdravlje da bi se suprotstavio Dexteru, opet ga ne dobije. Tako da je on jednostavno fenomen za sebe, da kažem. Pa jeste, pazi, mislim da
ljudi to kod nas kući ne vide, ali generalno profesionalni bodybuilding je mnogo zahtevan što se upravo tih stvari tiče i, znaš, ne znam što bih ti rekao, činjenica je da su svi ti momci koji odluče da se bave time spremni možda na tu neku žrtvu, ali da li vredi u mom slučaju... Pa bukvalno ti svako takmičenje može biti posljednji. Pa da, u mom slučaju recimo ne vredi. Ja dok sam bio zdrav i pravi, ja nikad nimao nikakav problem, nikad nisam razmišljao o tome, dok nisam sam osjetio na svojoj koži. Kad sam osjetio, to je napravilo celu razliku i celu promenu kako ja vidim bodybuilding. I sve te pehari, sve te medalje na koje sam nekad bio toliko ponosan, ja to više ne gledam, ako ćeš iskreno, razumeš, to me više ne... Jel držiš izložen negdje u vitrini? To su kući tamo u selu, tamo Kjeve drži negdje, nema pojma. Ja to, nisu mi ovdje, ja sam sve to poslao sam kući za Srbiju, u svakom slučaju. Biće mi a planira da se vraćaš kući? Pa to ti je malo teško pitanje, jer ne znam šta da kažem, u smislu da ne vidim sebe ovdje gdje sam sad, u Los Angelesu. Baš ne vidim sebe ovdje, jer ja tako kakav jesam, ne mogu da se uklopim ovdje. A ovdje je lepo u smislu što je lakše da se zaradi za život, možda vodiš lep auto, da živiš na lepom mestu, da jedeš mnogo lepu i zdravu hranu, ovdje je stvarno perfektno što se hrane tiče, savršeno, ali fali to što mi nosimo u sebi, to što sam ja recimo donao od kuće, ta neka toplina, neka toplina, neka prava iskrena ljubav, jer recimo toga ovdje ja to ovdje ne viđam uopšte. Ovdje ako si dobar, meni je to bilo problem i toko mojih priprema za takmičenje, što sam ja volio da bude skroman i dobar, a ovdje to nisam bio, jer kad god sam bio takav, znaš, ljudi su to zloupotrebljavali, bukvalno, znaš, i onda ja ne mogu da budem to što jesam ovdje gdje sam sad, tako da, ako Bog da, vratit ću se, znaš, ja sad, ako se nešto ne promeni drastično, iskreno, čisto sumnjam, znaš, tako da vidjet ću, neću ništa da pričam, ali onako nek bude kako bude. Kad si prestao da svu tu energiju ulažiš samo u bodybuilding i kad je ostala oslobođena, jesi li se osjećao u suštini, jesi li osjećao sad sposobnost da možeš riješiti stvar koju ranije nisi mogao za 5 godina, da ih možeš riješiti za 6 mjeseci? Jesi li da... Naprimjer, na što misliš? Pa ti pa ako si imao neke obaveze, ako si htio da se usavršavaš, da čitaš više i slično, ne znam, nisam te pitao za žene, brate, sramota me, kad pričaš šta si radio svakog dana, ja ne znam kad stigu imati bezu neku, jesi uspio stizati tu? Pa daj prvo da ti odgovorim na to pitanje vezano za energiju. Ja sam imao veliki problem kad sam prestao se bavim bodybuilding, jer sam ja toliko energije i sebe ulagao u sport, da sam ono imao smisla, jebote, treba mi nešto da nađem pod hitno, gde ću da preusmerim svu tu energiju koju sam imao i strast koju sam imao na nešto drugo, ali to ne može da forsira. Znači, ja sam bodybuilding volao, ja sam volao da vežbam, ja sam volao da treniram i to tako treba da se da mene nađe bukvalno ili da se desi nešto gdje ću ja sebe da dam tako. Tako da naučio sam prvo da se smiri, znaš, da ne forsiram ništa, da radim svaki dan to što treba da radim najbolje što mogu i da se ne stresiram mnogo. Znaš, nije mi lako, znaš, uhvatim i dalje nekad ono kao nešto da se forsiram nešto da ganjem, ali mislim da nema potrebe za tim, nego jednostavno mislim moje neki tačka gledišta je sad, znači da svaki dan odradim te dnevne obaveze koje imam najbolje što mogu i da se ne stresiram previše. Što se žena tiče, pa pazi, još jedan, pričam o energiji, ja kad sam se spremao za takmičenje, samo sam jedan jedini put imao, ajde kažem, seksualne odnose dok sam se spremao za takmičenje. Ja sam se tokom svoje karijere, znači ako se spremam za takmičenje 4 mjeseca, ja nemam seks 4 mjeseca. I to je, mislim, bio jedini monah bodybuildinga u suštini pravi. Ne, ja sam jako rano shvatio fokus i tu energiju da fokusiram na to što treba da radim. Kad sam, znao sam da ako to radim na taj neki pravi način, da će rezultati da budu pravi. S druge strane, svaki put kad sam se spremao za takmičenje, ja sam se okretao Bogu svaki put u isto vreme i jednostavno sam imao i odgovornost da nisam, imao sam osjećaj da me neko gleda sve vreme i nisam nikad jednostavno imao sam neko strah opoštovanja, ako mogu da kažem, nikad nisam išao na tu neku stranu i bavio se takim nekim stvarima, jer sam znao da, što kažu pravoslavni, ta Božja blagodat, ja sam osjećao to, ali stvarno sam osjećao da imam neku podršku, da jednostavno samo ja radim to što treba da radim najbolje što mogu i da će sve da bude kako treba i to mi je verovatno jedno... A to je nešto što ljudi koji su doživjeli blagodat, njima možeš reći da shvati, ako nije, ko nema to u srcu,
njemu To je to ništa ne nešto znači, da. unutarnje, neki osjećaj smirenosti, neki osjećaj samopouzdanja, ali ne sad nešto da si ti bahati, da si nešto kao, znaš, ja znam šta mogu, ja ću to da uzem. Ne, nego što si skromniji, što si smireniji, što se više povučeš u sebe i radiš te dnevne zadatke koje imaš najbolje što možeš, to nekako više osjećaš to. I što se više približava samo takmičenje, što sam ja umorniji i što mi je sve teže, to sam nekako i više osjećao taj neki osjećaj, znaš. E onda sam došao u fazu života, recimo ja sam bio mnogo ekstreman, ja kad sam se spremao za takmičenje, ja sam bio mnogo ekstreman. E kad se nisam spremao za takmičenje, ja sam bio odlazio potpuno u drugu krajnost. Znači ja sam danas se družim sa kojekakvim budalama, da se viđam, ja sam bio najveći bludnik, to mogu da ti kažem, provereno 100%, kad se nisam spremao za takmičenje, znaš. Tako da sam imao Shvatio si da je bukvalno to jedan neke... energetski centar koji moraš kontrolisati i to su Jes, shvatili ali ja... svi u suštini, da ti žene uzimaju energiju. Jeste, ali ja sam bio malo previše ekstreman, znači ja sam išao previše u neku krajnost što se toga tiče, pa sam se onda vraćao opet kad se spremam za takmičenje, znači bukvalno sam nekako izgradio dva različita karaktera, dve različite ličnosti, znači onda kad sam prestao se bavim takmičenjem, ja sam imao i taj recimo jedan psihički problem da Ko jednostavno, sam ja sad? e Koji baš toza to, sam ja sad? upravo to, ko sam ja čoveče, znači uopšte nisam imao blage, totalno sam bio pogubljen, znači ovde u Americi, znaš, mi kući imamo uglavnom pravoslavlje i okružen si tim nekim, kako ti kažem, gde god da se okreneš, ljudi su pravoslavni oko tebe i to je neki sličan, taj neki način viđenja na život i način razmišljanja. Ovde ima muslimane, budiste, ateiste, ovakve, onakve, znaš, i onda milion različitih stvari oko tebe utiču Ja u bih isto rekao da vreme, tamo znaš, vjere a nema, ti si... brate, da je dolar sve. Ne, u Los Angelesu definitivno ne, mada cijela Amerika ti onako dosta materijalno gleda na sve te stvari, ali ima da se nađu negde neki, ali jako retko. U Los Angelesu Oaze, da. skoro uopšte, ali generalno kažem ti da sam ja imao recimo taj problem sa nekim mojim, ko sam sad ja, razumeš? I ono što je meni lično pomoglo je, nisam imao nikakav drugi izbor, nego sam, toliko sam se loše osjećao da sam se okrenuo veri i da sam počeo da postim, ali sam počeo stvarno ozbiljno da postim i da se molim. I kako sam to počeo da radim, tako mi se nekako sve iskristalisalo i E, sve sam to sam htio da te pitam. našao sam i Vidio sam da si smirenje. uploadovao, da si počeo postati tu objavu. I Dobro. posle toga sam vidio neku promjenu na tebi. I pitao sam se da li cijeli slijed događaja, realna slika to kako si progledao, da je možda i sa tim nekim momentom povezana. Jer post, kad sam počeo ja sada postim sredu i petak, svaki put sam, brate, zajebao nešto. Ili nesvjesno, ili sam bijes neki imao ili slično, da nisam sebe savladao, ali sam vidio koliko je to drugačije od bodybuilding dijete, jer potpuno je drugi razlog uzdržavanja u suštini. E vidiš, meni je recimo konkretno što se posta tiče, toliko mi je bio lagan post, jer mi je bio, ja sam poistovećivo, nekom mi je bilo poznato, jer ja kad sam se spremao za takmičenje, Ti si ja već sam već, postio na neki način, ja da. sam već postio, nisam se molio, ali sam postio, znaš, Pa, jer sam brate, čak i... možeš jesti kilu ribe, ali svaki dan da budeš sa drugom bludnicom, mislim, da jebeš sve živo, brate, Ne, šta jes, pričamo jes, i kakav je to ne, post. već, slažem se, Znači, i u slažem knjizi se. ti je rečeno da te to jedino spolja kvari, znači. Pa pazi, kad kvaliti spolja, ali generalno ja sam recimo došao u neku fazu da sam jednostavno shvatio da sve što mi se, mislim, to je neko spoznaje, ako mogu da kažem, da sam ja sam sebi sve navukao na vrat. Sve što mi se loše desilo u životu, nije to ništa bilo spolja, nego to sam ja sam sebi, možda i nekako nesvesno sam sebi želao, pa samim tim i privukao, znaš. I onda kad sam se okrenuo veri, kažem ti, kad sam počeo da postim, prvo što sam primetio da sam fizički mnogo počeo da se bolje osjećam. Sad ću ti kažem jednu stvar, ja nisam postio u smislu ono kao jedem ribu. Ja sam bio na veganskoj ishrani, s tim što sredu i petak nisam jeo uopšte. Neka čak, Totalno izlazivanje. da, a petak i subotu čak i nisam jeo do nedelje na pričešće, kad se ide u E, crkvu. ljudi, ja pričam o Bogu puno, a ovaj čovjek živi vjeru, ako mogu tako reći, to i to. Jer ja puno, puno pričam i nosim krstal, nemam tu u srcu na taj način kao ti. Sad I ti ovaj, kažem ti jednu nisam uopšte stvar. znao za ovu stranu, znaš, da se toliko... To je delatna strana. Ja pričam, nisam ja nikakav monah, nikakav, ja mislim Jasno, za sebe. brate, Ja ali samo kao radim za stvari kako sportistu si ja. primjer. Ja kako ja mislim da po mom nekom ličnom osjećaju kako sam ja radio stvari i mogu ti kažem, ja se nisam osjećao lošo uopšte u početku. Prvih nekoliko dana kad sam išao, recimo, bez hrane, da sam se
Osjećao sam se teško kad recimo sednem pa ustanem naglo, malo mi se zavrti, ali svaki put je bilo lakše i lakše da sam ja došao recimo u fazu, petak ne jedem, subote ne jedem, ja se u nedelju probudim, ja imam toliko energije da ja ne mogu da ti opišem, ja se nikad tako u životu nisam osjećao. S tim što je jedna jako bitna stvar kad već pričamo o postu, ja ne, još jedna stvar, ja ne savjetujem ovom nikom da radi. To što sam ja radio ne znači da je dobro i za vas, nego kogo sad gleda ovo, nego jednostavno ako neko hoće da proba da radi, možda je bolje da proba da ne jede, ne znam, pola dana, pa ne znam, da ne jede, da preskoči jedan dan, eventualno u 7 dana, da ne ide previše eksterno, jer mislim da moje telo malo trenirano za Tako te je, vrste u godinama, izazova, znaš, znaš, mislim da to nije sad nekom ko ovo gleda, sad ću ja to da radim, mislim da to uopšte nije pametno da radi, znači ovo nije nikakav, sad, to što ja pričam što sam ja radio sebi, ne znači da to i vi treba da radite, to ću da kažem, ali još jedna jako bitna stvar je kad je je upravo posao ta završen. autofagija koja čisti sve te toksine, otrove, tako, Bravo, bravo, nadovešte slobodno. to sam tek posle kasnije počeo da čitam i šta se u stvari sa telom dešava, znači, ali jednostavno ja sam se preporodio. Znači, sam taj post me preporodio, sa druge strane, uz post, ako pričamo znači, o pravoslavnim ljudima koji stvarno veruju, mislim da uz post je neophodna molitva. Znači, ja koliko sam postio, koliko sam bio strog što se posta tiče, toliko sam se molio. Svako jutro, svako veče, u crkvu sam redovno išao i kad, recimo, preko nedelje, dok su crkve još bile otvorene, redovno sam išao u crkvu. Znači, bukvalno, da se što više okreneš sebi unutra i kroz sebe unutra, da se okreneš Bogu i onda će da shvatiš kroz svo to vreme u tihovanju, Objavljivao sam ljudima kako studije sa naučnih slušaš. sajtova o uticaju, znači izmjereni na kortizol, na hormone, na srčani ritam, znači na hipertenziju, na sve. Ma dobre, pazi, ja ti kažem, ja sam imao, sad da ne počnem da nabrajam generalno koje sam imao probleme, što sam ja osjećao zdravstvene, ali generalno ja nisam otišao kod lekara, ja nisam apsolutno nikakve lekove uzimao, nisam tretirao to medicinski, apsolutno nikako, sve se nekako telo, što generalno i funkcija tela, znaš, samo ti treba da mu daš prave uslove da bi se ono samo od sebe obnovilo. Znaš, jednostavno kad sam se došao u fazu da se lepo osjećam i da sam se Da ti preporodio. ne izgaraš adrenalno, da nisi stalno Da. pod ciljem, da nije tvoje tijelo Jednostavno. stalno pod nabojem, pritiskom. Ja pričam sa nekim čovjekom i kaže, vidim da stalno treniraš po šakama, meni šake stoje u suštini stalno ovako zgrčene, brate. O čemu pričamo? Znači ti stalno sav si u grču. Kako se, ne, to ti u Americi kažu na fight or flight mode, znaš, kad si Tako je. konstantno Borba i bijeg, u da. tenziji, znaš, a to ti je za, generalno za centralni nervni sistem baš loše, ali uvek će, ako to traje dugo vremena, to će da se odrazi na neki organ, ne znaš na koji, ali generalno, obično se odrazi, tako da mislim da je neophodno da, znaš, koliko god da smo, mi koji smo u sportu bili aktivni, koliko smo, koji smo sebe i davali toliko intenzivno, toliko treba i da se nađe faza od, mislim, što više sebe daš, to ti treba i ta duža faza da se ti vratiš nazad, da se oporaviš što nekad treba. Ja recimo, gledajući sad neku moju karijeru, ja žalim što nisam sebi davao oduška više, što nisam odmarao više, jer bi verovatno sve to što sam radio bilo mnogo bolje da sam samo znao da se povučem, ali skroz da se povučem iz ishrane, iz treninga i da se posvetim malo sebi, znači, na obnavljanju svog tela, jer onda jednostavno vratiš se u neku normalnu i onda sve to što radiš možeš bolje da go radiš opet. Znaš, preporodiš se bukvalno. Pa Da. vidi se promjena na tebi nekako, da kaže da izgledaš smirenije definitivno i srećnije. Jesam, pazi. Jesam, mislim da ništa se nije s polja promenilo koliko se promenilo u meni samo unutra, jer kažem ti, našao sam neki ritam i neki način života i nešto što je meni možda falilo, to što sam imao možda neki stres i neku tenziju koju sam nosio u sebi, to je nešto što sam ja držao u sebi godinama unazad i što sam napokon izbacio iz sebe i jednostavno sad sam drugačiji. Ja sam mnogo srećniji, to lepo vidiš i baš onako osjećam se kao da sam drugačiji čovjek, iskreno, znaš. Baš sam, našao sam sebe, ako tako mogu da kažem. Ovo, za većinu ovih stvari što si ispričao, nisam bio upućen. Znači, ljudima možda djeluje kao da sam spremao intervju, kao da sam znao, ali jednostavno, sad sam Pričao vidio sam. bublje, da kažem, čitavu tu priču. Pa Vidio pazi. si Milana Savića, recimo, i on se, da kažem, motivisao sam ga da se vrati. Vidio sam ga Jagodina u kafiću, sjedi, vidio sam facu, brate, neku pičkastu, totalno. Znači, kao da to nije on. I vidio da je Sam. bodybuilding put za njega da mu vrati samopouzdanje.
I to njega radi. I dao sam, brate, 6 depoa i psaltir. I psaltir? Da, brate. To je kombinacija njegova. Rekao sam, brate, 6 depoa i psaltir. Svaki dan, ujutru, na večer. Jer njegova glava je luda. On ima genetiku svjetsku. Ali moraš da ga jednostavno upraviš. I korisniji mu je taj psaltir nego trenbolon. Ako mu daš trenbolon, prebacit će ga, neće biti normalan. A gram i po testa, brate, i normalna glava, ja s njim mogu šta hoću. Tako sam pragmatično, da kažem, razmišljao. Pazi, to ono što sam rekao, znaš, taj ego i ta gordost, ali još jedna stvar je jako bitna, to je kad ti postaneš šampion u sportu, znaš, je sad, da li je to na republičkom ili svetskom nivou, manje bitna stvar, sve to u tebi, ti to nosiš na neki isti način, ti nekako postaneš bitan. Razumeš što ću ti kažem? I ti kad postaneš bitan, ti onda nemaš neku slobodu u smislu da budeš to što jesi, jer se nekako uvek se očekuje od tebe da ti budeš veliki, jaka, ovakav, onakav, znaš. Tako da, sad ću ti kažem neko moje mišljenje, možda da mi zameriš, ali to koliko ćeš ti sad njemu da pomogneš da ga vratiš na neku normalu, to ne znači da će on, da neće on nakon toga opet da se vrati u tu... To sam rekao, ti si sad na put, ali najbitniji moment je posle. Da ti znaš da ćeš posle. Da s tim vraćenim samopouzdanjem znaš šta dalje da gradiš. A za sad ne ga ovo podiže. Mene je iz te faze, a ja sam bio mnogo duboko zagrizu, pošto sam, znaš kako, ja sam ovdje došao u fazu kad sam, nisam mogao se bojim više bodybuildingom, nisam bio zdrav, financijski nisam bio dobar, a sam sam 6000 km od kuće. Nemam nigde nikog oko sebe. Razumeš što ti kažem? Sam, potpuno sam. Znači, došao sam u neku fazu da nisam imao ni za šta drugo da se uhvatim nego za Boga. I to mi je možda i najbolja stvar koja mi se desila u životu, iskreno. Valjda je tako i moralo da bude sagledajući neki moj život. Verovatno, kao da je bukvalno Bog teo od mene da mi se to desi, da shvatim da je to ono što meni treba. I kako sam se uhvatio Boga i kako sam stvarno počeo da budem pravi delatni hrišćanin, tako mi je sve što sam ja imao te tripove u glavi, to sve nekako onako postalo nebitno i sve iščezlo i našao sam i neki mir i shvatio sam šta su prave vrednosti u životu i na šta treba trošiti emocije i energiju, a na šta uopšte ne treba se baviti, uopšte nešto trošiti energiju. Sa to što smo mi radili godinama unazad, znaš da izađeš ti na binu, da ti neko tapše po leđima šampion ili bar ja, znaš da postanem bitan, da postanem neko i nešto, i da punimo džepove ljudima koji prodaju kantice proteina. Pa, na primjer, to mi je sad potpuno nebitno. Znaš, sad, kao da sam shvatio kroz veru suštinu života i šta je stvarno bitno u životu i da sve što nije to, da me jednostavno, da me ne interesuje toliko, ne dajem svoju energiju tome, bošte, znaš, onako, da se trudim da se bavim nekim stvarima. Što mene čine srećnim, upravo to je još jedna stvar, što kad se okreneš, ko što sam ja uradio, recimo, kako sam se ja okrenuo veri, postaneš mnogo povezani sa samim sobom i počineš mnogo bolje da čitaš ljude i mnogo da bolje da čitaš energiju, znaš. Bog je u nama, brate. U psalmima ti piše, kao bogovi ste rođeni, ali kao ljudi ćete pomrijeti svi. Mi zaglupimo zbog našeg ega i zbog naših želja i svega i svačega što se dešava oko nas. Mi izgubimo konekciju sa samim Bogom. Kad mi krenemo da radimo stvari koje nas približavaju Bogu, tako ti se sve, stvarno ti se menja. Najprije iznutra, a kako ti se ti iznutra menjaš, tako si ceo tvoj život menja i vidjet ćeš, sam mislim, bar ja iz mojeg iskustva kažem, da jednostavno sve, i odnos sa ljudima, i odnos sa klijentima, i sa poslom, i finansijski odjednom sve se okrenuo, odjednom pare neke počele da dolaze, ne znam odakle, razumeš, i ti kažu, nešto imaš kao dobru energiju, znaš, sve se nekako promenilo samo kad sam se ja iznutra, kad sam ja iznutra. I verovatno je tvoja okolina se izmijenila, jer kad se ti promijeniš, tvoje okruženje se isto tako mijenja. Sad ne znam, ima takva iskustva. Oni su verovatno takvi kakvi jesu, ko što su uvek bili, samo što jednostavno ti to naučiš valjda da se nosiš sa time, odnosno neke stvari da te ne pogađaju, možda koje su te pogađale i postaneš verovatno, ja bar sam postao onako malo dublji i imam više razumevanja za ljude, znaš, jer sad kad god neko nešto hoće da mi kaže, da me povredi, da me uvredi, da me spusti, da mi kaže... Razmišljaš kako je njemu u duši kad to tebi dolazi. Upravo to, ja vidim odakle to dolazi, znaš, i kad ti to shvatiš, onda nemaš neprijatelja, razumeš, ne zamereš se sa ljudima jer onda vidiš o čemu se zaista stvarno radi, znaš, i to ti donosi neki stvarno, neko smirenje, neki način života koji misli da bi svako trebao da živi, generalno, znaš, jer sve ostalo je onako,
gubljenje neke energije, vremena i traćenje života, znaš, kad shvatiš da ti je jedan život, ko što sam ja došao bukvalno, da sam se suočio, da mi je onako... Da li ćeš da ga živiš za druge ili za sebe? To je pitanje. Da ću da preživim, pošto sam, ja sam se stvarno loše osjećao, da će, koliko je to loše što se meni desilo, razumeš? Bilo men par puta da sam mogu ono, umalo umriti, znaš, i kad sjetim, realno. Pa dobro, to su stvari koje uporno onako te malo budete, razumeš, budete i vraćaju te na neku ispravnu stranu u životu i na nešto što bi stvarno trebao da radiš, znaš, tako da mene bar sve to uticalo na mene, da jednostavno sve što nije ispravno, sve što nije po Bogu, što bi se reklo, ja nekako više ne bi se bavio tim, ako ćeš iskreno, znaš, jer me mnogo me koštalo sve to što sam ja mislio da je za mene, a u stvari samo bio ego neki moj tripovi u glavi, znaš, mnogo, baš me je mnogo koštalo, tako da, znaš, sad jednostavno sam valja mudriji, znam, to je valja neki životni put, što kažu ono, oboženje. I to je promisao, da nisi prošao taj put, možda bi, da si stao ranije, možda bi te kopkalo ono, da nisi... To. Možda bi te proganjalo čitav život, da li sam mogao biti najbolji ili nešto iznad ovog što si osvojio. Tu si potpuno pravo i mislim da bi to bilo stvarno sve, znači ja obzir da znam sad kakav sam, da bi to bilo uvek, ali generalno, kažeš, uredi Bog, znaš da to sve dođe na svoje, jednostavno da se očistiš kroz patnju, ali ništa te ne čisti bolje nego patnju, znaš, što više prolaziš kroz tu patnju, ti skidaš sa sebe sve ono što nisi ti, što si navukao taj šljam, razumeš, iz sveta i okruženja i od svih gluposti koji se radi i onda shvatiš stvarno šta je suština, šta je istina i čemu generalno treba davati svoju energiju i svoje vreme i svoj život, znaš. To ti je to. Sam malo vam pričao možda nevezano za bodybuilding, možda smo i ti otišao neku drugu stranu, ali se stvarno nadam da... I te kako je vezano, brati, za bodybuilding i za život? Da shvatim to na neki način pravi. Jer traži materijal neki da napravimo, bit će i budućih takmičara, klinci neki koji počinju. Da je mene neko bio samo da mi kaže kakav je to svijet u koji ulazim i kasnije kad sam vidio Vojkanu sam baš rekao, govorio za nekog momka da je fin, dobar, ja rekao, brate, naturali, čekaj, idemo sad prvi ciklus, ide prvo takmični, ide druga sezona, čekaj tek da saznamo ko je on, polako. I kasnije je bivalo tako, brate, jednostavno kao onaj gospodar prsten, ovaj prsten. Ako je čovjek sve vidio u tom bodybuildingu i dobio ostvarenje, ti si vidio neka krila kako dobije. A znam se, brate, dobije krila posle nekog kupa u Beogradu i Jagodine i Balkanskog. Ja sam uzeo i ta Balkanska, brate, ja uzeo i zato što je bila loša. Nije bilo nekih takmičara, pretjerano dobrih, realno, tako sam gledao. Ovaj. I uvijek sam, da kažem, nekako diskreditovao sebe, nije bilo dovoljno dobro, nije bilo dovoljno dobro, nije bilo dovoljno dobro. Ovaj. Dobro, to je što se sporta tiče, to je, ja mislim, zdrav način, ne u smislu da spuštaš sa sebe, ba ne voljam ja ništa, ne, nego sam u smislu da, okej, okay. Tako je kako jeste, ali znam ja da mogu da budem bolje i da si samo svestan realnosti kako jeste zaista, znaš, da ne lažeš sebe, da nemaš neku iluziju, e, sad sam ja šampion, razumeš? I da iluzije o sebi, tipa ljudi kad imaju u konkurenciji sebe ili dvoje ljudi ili troje i objavljuju tu kao neke mega hvalospjeve, ovaj, jednostavno, ali dobro, to je već na tom početnom nivou, kasnije se iskristališe i na tom nivou, da kažem, toga nema, to je bilo na ovom amatijskom početku. Pazi, to su sve neke stvari koje ja sam generalno, i nosio sam ja, apsolutno razumem sve o čemu pričaš, ali kad si došao ovde, to sve nekako iščezne. Jer se ovde, kako sam došao, kad sam uzao pro kartu, kako sam jednostavno, znaš, vidio sam sa kim se takmičim, vidio sam kakvi su, dosta njih su ozbiljni karakteri, ozbiljni takmičari, ozbiljni atlete. Znaš, ozbiljno, je bilo genetskih frikova, ljudi da su se jednostavno zajebavali kroz proces, a da su mogli da iznesu nešto, je bilo tih crnaca ludih, kao što je Flex bio u svoje vrijeme, neko u tvojoj kategoriji, da znaš da nisu živjeli kao ti, a da su mogli parirati ili biti bolji. Pazi, niko nije živo kao ja, to ću odmah ti kažem. Ja sam ih sve znao koji su takmičili kao niko nije živo. Toliko se niko nije žrtvo koliko sam se ja žrtvo, možda. Onaj momak što je bio dva puta Mister Olimpije, ne znam ga previše dobro, ali znamo se onako na zdravo, pošto on nije često trenirao u teretani, Breon Hensley, koji bi dva puta Mister Olimpije. On je čovjek, on kad sprema za takmičenje, ti njega vidiš, mjesec dana pred Olimpiju, on jedva hoda na traci, ali jedva hoda. On je toliko oštar prema sebi. On ovako ima dobru energiju, pozitivan je, ali on je toliko oštar prema sebi, da se on raspada, se čovjek živ. Ja mora čovjek mrziti sebe malo, brate, da bi to sebi radio. Ja se slažem, da. Da ima pošto sam radio to sebi, je li to neka autodestruktivnost? Ja sad iz ove perspektive, pa ne bi to radio sebi, nema šanse. Razumeš, jer to je neka
što si sam rekao, imaš gnev u sebi, znaš, i to je nešto što u tebi što ti daje ti energiju da ti kad, ne znam, radiš čučanj, pa uradiš 10 ponavljanja, noge ti se tresu, a ti uradiš još dva. To nije sreća, to nije radost, to je, brate, mržnje, to je neki gnev, to je nešto potisnuto u sebi što ti imaš, što te gura kroz to. I dok god to imaš, ti ćeš da budeš napisati. Pogledaj Roni Coleman, ja mislim da Roni Coleman je klasičan primer toga. Oni dan danas čovjek jedva hoda, gledaj ga, oni dalje idu u teretanu i oni dalje gura, zato što ja lično mislim da, recimo, taj tip ljudi, on nije našao, nije se pomirio sa tim. Nema svijest, brate, nije se pomirio, nikad nije prihvatio. Nije se pomirio i upravo to si rekao, nije se prosvetlio, znaš, nije otvorio oči, dalje živi u tom nekom mindsetu, samo što on gura dok god može, on gura, znaš. Ne može da sedi miro, da se smiri i da on kad se povukao, obrukao je sebe, da kaže, izlazio neki gost poziranja, jako, jako loš, ovaj, jednostavno nije ostavio da pamtim ono, njegov taj, da kažem, vrhunac. Kao da je bio u deluzijama, nije mogao da shvati šta se mijenja pred ogledalom. Da, ali on je vrlo se povukao vjerovatno zato što nije mogao da prati taj nivo koji treba da prati, ali on je vjerovatno i dalje nastavio da živi taj način života koji je živo i da ga i dan danas živi, znaš. To ti je dosta onako da si, ti si potpuno, ja sam bio takav u početku da sam bio mnogo nesvestan sam sebe i okruženja i egotističan jednostavno, znaš, da ti ne vidiš ništa drugo oko sebe. Ja sećam, ja sam živao u to vreme u Beogradu, sam bio sa burazerom, evo ja sada razmišljam, ja ne mogu setiti ni trenutka da li je moj burazer nekad bio gladan, žedan, bos go pored mene. Ja, to, meni to nije dolazio u glavu. A mi smo zajedno živjeli ceo život. Meni to on je pazio na tebe i to je to, i ti se pazio na sebe. Ja sam pazio na sebe i nisam mislio ni o kome drugom. Ništa me drugo ne interesovalo. Razumeš šta hoću ti kažem? E, to ti je taj neki način razmišlja koji može da te napravi šampionom u sportu, ne u bodybuildingu, u bilo kom sportu, ali kao čovek, kao neki koji ćeš da budeš funkcionalno u društvu, razumeš, i da budeš i naročito porodičan čovek, zaboravi, apsolutno ne dolazi obzir. Ja sam pokušao da balansiram, brate, i vidio sam tipa odijem sa porodicom, ono, ne znam, negdje, i pokušam da pratim tu dijetu i trening u tom mjestu, ti to odradiš polovično. Pokušam da se posvetim ženi i deci i tu budem polovičan. I on, pokušam da radim i to budem polovičan. I onda ništa nisam radio, ničemu se nisam posvetio. I tad sam vidio da ti jednostavno moraš da isključiš totalno iz tog da bi osjetio tu slobodu. Jer nije prirodno za ljudsko biće jedno da živi pod tolikim pritiskom i šablonom. Još ja nisam ni vagao hranu na osjećaj, ali opet imaš konstantno nešto nad glavom i nešto što ako obaviš nećeš osjećati sreću, već na tu du listi da ćeš samo otkačiti. Sam se popazio, najveći šampioni, oni koji su bili šampioni su se upravo izolovali od svega i nisu imali porodicu i te takve stvari koje će da im odvrače pažnju i energiju. Ja znam konkretno, to su svi pričali ovde po Gold Gymu, dok je Lee Haney trenirao ovde. On je, ne znam gde je tačno živao, kaže kad se spremao za takmičenje, on se iseljavao iz kuće i žive u stanu, sam, malom stančiću, da može samo da sprema, da spava, trenira i kaže dok se sprema za Olimpiju, on ništa drugo nije radio. Ti 3-4 meseca, znači tamo živi, vežba, ništa ga drugo ne interesuje. To je, ja mislim, za neki ozbiljen uspeh u sportu jedini način, ali kažem ti, jednostavno dođeš u fazu kad shvatiš da život mnogo više od toga, znaš, mnogo više, samo što, znaš, neki se ne umeju da se vrate. On a Hen je bio gospodin čovjek, odradio Olimpije, penzionisao se nepovrijeđen i posvijetio dalje život i možda baš zato što je iskusio totalnu posvećenost. A čovjek ako balansira, možda će mu i duže trebati ili da nikada neće ni shvatiti. Pa jest, pazi, on je ozbiljan hrišćanin, znaš, on je baš ozbiljan hrišćanin, tako da ne znam koliko je njemu to značilo u njegovoj karijeri i činjenice da se vidi po njemu da je onako da je miran, da je smiren sad kad ga pogledaš, da je miran, da je smiran, da je srećan. To je najpodcijenjeniji mister Olimpija Haney, znači, ljudi kao da su ga zaboravili, baš zato što je bio jednostavno gospodin, savršen ponašanjem i ne privučeš pažnju. Upravo to, nisi zanimljiv, Amerikancima naročito nisi zanimljiv, Amerikance vole kad je nešto nesvakidašnje, kad je neko ko pravi neki show. Amerikancima generalno, nije Amerika, neću sada pričam mnogo o tome, u smislu neko ima sad snovi ciljeve da dođe ovde i da se bavi time, ali Amerika nije ono što vidiš na TV-u, u filmovima, na Instagramu, gde god. Način na koji ovde ljudi razmišljaju je mnogo egoističan. Znaš, samo kad vidiš ti te neke međuljudske odnose, pa i odnose u samoj porodici, znaš,
Iako ovde su ljudi koji je Amerikanac, niko nije Amerikanac, oni Native Indians, oni Indijanci su ovde, a njih ne, skoro da ih nema više. Svi ostali su došljaci, ali kad ti dođeš ovde, ti polako postaješ to što te ovaj sistem što te pravi. Razumeš što ti kažem? Da postaneš da se baviš mnogo financijama. Klopit će sve mentalitete ovog svijeta, i Arape, i Kineze, i Japance, u mentalitet Amerikanca, potrošača, je li to? Jeste, ali znaš, nije sad da te sistem te pravi da postaneš nešto, da postaneš egotističan, da postaneš nekako samo da misliš na samog sebe, ti odeš na posao, radiš ko konj da bi zaradio neke pare, dođeš kući, žena, deca, ali ti nekako njima daješ 10% svoje pažnje, gledaš samo nekako da se povučeš, da se baviš nekim svojim stvarima, ni dalje nekako živiš samo za sebe, iako ti imaš možda i ženu i decu, znaš što. Meni recimo, zato je to je jedna stvar recimo što vidim ovde, što se meni lično ne dopada. E sad, sa druge strane, ja sam živeo u Njujorku i u Los Angelesu. To ti je Sodoma i Gomora Amerike, realno. Tako da, možda ja ne mogu da pričam, ako živiš negde u možda središnjoj Americi, negde na jugu, Texas, tamo je verovatno drugačije. Ja ovde gde ja živim i gde vidim kako stoje stvari, mislim da to kako ja recimo sebi zamišljam neki život kasnije u budućnosti, to ja mislim da ću teško ovde uspeti da izvedem, jer jednostavno te vrednosti koje ja imam u sebi, koje ja mislim da volim i treba da gajim, mislim da to ovde apsolutno nema nikakvu vrednost. Razumeš što hoću ti kažem, da se to ne ceni ovde, tako da, ne znam šta bih ti rekao, čudan je ovo zemlje, znaš, ovde moraš da dođeš i da živiš malo da bih shvatio, da bih stvarno shvatio o čemu se zaista radi, znaš, ali dosta ljudi, to ću iskreno ti kažem, koji dođu ovde, naših ljudi, vratili bi se kući mnogi, verujem, ali brine šta će, što se kaže, šta će selo da kaže, znaš, kao a vidi ga tamo otišao, nije uspio, pa se vratio kući, a razumeš što ti kaže? I mnogi, jasno, jasno, nikada mnogi, neće reći da je... Mnogi ostanu ovde i pate se i rade i možda i voze dobar kola i žive na lepim mestima, ali duboko u sebi su nesrećni. I maštaju da će se vratiti, odlažu to u naredno. Moguće da se penzioniš, ali generalno mislim da ja ne bi sebi to nikad dozvolio. Dosta ne volim da budem nesrećan, a da, znaš, onako, da se ne vratim kući, pa vratio bi se kući, pa razumeš, kako god da bude, ako mislim da to što imam ovde, da me ne ispunjuje jednostavno, da nema sreće. A da si mogao, ti nisi dolazio u Srbiju zbog pravih situacija, da, jasno mi svima druga, ali da si mogao da dođeš, da li misliš da bi uopšte ostao toliko dugo? Jer znam, kad sam se selio od kuće da odradim jedan dio priprema, baš da se posvetim, kad sam se vratio kući i opet se vratio tamo u taj stan u Beograd, slomilo me, brat. Znači, bilo mi je gori. Vidio sam da je bolje u komadu nekom, nego da se vratiš na staru. Da sam mogao prije par godina otići, da li bi se vratio uopšte u Ameriku nazad? Da sam imao mogućnosti da idem i da se vraćam, verovatno da bi mnoge stvari bile drugačije. Sad ne znam kako bi bilo, ali činjenica da ja možda ne bi toliko forsirao, ja sam mnogo forsirao bodybuilding svo to vreme dok sam bio ovdje, nekako sam teo da vidim, da dam sve od sebe dok to ide, kad ne ide više, kraj priče. Razumeš što ću ti kažem? Tako da, verovatno što se bodybuildinga tiče da bi možda stvari bile malo drugačije, a što se samog tiče mog viđenja Amerike i svega, pa sumnjam da bi se išto promenjalo, jer ja vidim realno ovde situaciju dovoljno svestan svog okruženja da shvatim da jednostavno ja ne pripadam ovde. A sa druge strane, malo me i plaši, ako ću sad pričamo o nekim malo ovako iskreno govoreći, ja kuće nisam bio skoro 8 godina. Ja se bojim šta ću da zategnem kada odem kući, razumeš? Jer ja da li ćeš se uklopiti tu sad? Upravo to, ja vidim da ja sam nisam isti kao što sam bio i vidim da su se stvari kući mnogo promenili, što je normalno i prirodno da se sve menja, ali, Bože moj, znaš, kad se nekad eto čujem se sa tobom, pa pričam sa tobom sad, pa sa tako nekim ljudima sa kojima se isto nisam čuo, koji imaju neko zdravo i normalno razmišljanje, onda mi daje mi nadu da će sve da bude kako treba, jer recimo takve razgovore ja ovde jako retko vodim, kao što sad sa tobom vodim, znaš, tako da, znaš, što više... Kao da su ljudi totalno materijalni u svijetu i mimo toga ništa ne postoji. Slažem se, znaš, samo se gleda neka korist, neka internet, ako dobar sam sa tobom, ako mogu da te upotrebim za nešto, ako ne možda mi koristiš ni za što, onda ću da prođem pored tebe kao da te ne znam uopšte i to je potpuno normalna stvar i ti, znaš, to su neke stvari na koje meni trebalo vreme da se priviknem, znaš, i sad kad sam se privikao, počeo sam sam sebe, ne dopadam se samom sebi u nekim situacijama kako reagujem, jer sam
postao utreniran okruženjem gde živim, razumeš što ću ti kažem? Tako da stvarno se, ovde mi je borba, interna neka borba da sačuvam nešto što ja mislim da je dobro, a da se ne pokvarim previše. Pokvario sam se svakako, ali vidjet ćemo koliko je to sad, znaš. Komplikovana situacija, znaš, ja možda malo i previše mislim, previše razmišljam o tim takvim stvarima, ali mislim da su to neke vrednosti koje su meni bitne u životu, znaš, i da meni mnogo bitnije kakav ću ja da odem iz ovog sveta nego šta sam postigao, gde sam vozio, šta sam, koga sam, ne znam, šta sam postigao u životu materijalno, znaš, nego koliko mi je bitno To šta ću šta je ja živo za vječnost znaš, cijeli. a mislim da ovde duhovno možda neću moći da napredujem toliko koliko ću moći ako se vratim kući i neću moći da biti takav čovjek kakav ću verovatno biti ako se vratim kući, da su jednostavno ljudi malo normalniji, da je okruženje jednostavno zdravije. Koliko god ima i naravno gluposti, opet ima i dosta puno zdravih i normalnih ispravnih ljudi, znaš. Dok je ovde to malo retkost. To je bar neko moje okruženje. Neko drugo će možda ti kaže neko drugo mišljenje, ja ti pričam neko moje lično iskustvo i moje neko okruženje i mišljenje. Pa i drugar mu je Leju, tipa 8 godina i prilično da slično razmišlja i on. Samo ima sreć da je porodica cijela tu, ali vidim upravo ovo o čemu ti pričaš. Znači, tu je, njemu je sreće da je porodica, da je tu jaka zajednica i da se nekako mogu održati, ali da opet da ih uklapaju sistem. I to je to. Ti ćeš se zarobiti, verovatno, i gotovo. On može sebe, može da sačuva neke stvari, ali njegova deca će da idu u američke škole, u američke fakultete. Ne kažem da to ništa loše, apsolutno, znači on ima fantastičan život, ali ja mislim da te taj neki ovde način života da te odvaja od nekih vrednosti koje su meni lično bitne. E sad, to je sve lična stvar, kako neko vidi. Znaš, ja znam ovde mnogi ljude koji su jako uspešni, jako srećni, ja lično nisam. Znaš, sad, sve to stvar kako ti vidiš sebe u budućnosti, znaš. I šta je tebi bitno u životu. Znaš, ja nikad nisam bio neki materijalista, znaš, volim da se osjećam lepo i Ti si privremeno. htio da zaradiš mnogo novca da bi mogao da živiš ono što želiš da živiš, Upravo da to, režiraš da svoj nemam film. stres. Da se ne stresiramo oko toga, znaš, gde ćeš da spavaš, šta ćeš da jedeš, znaš, da imaš krov nad glavom, te neke osnovne stvari, sve ostalo, totalno me nebitno, znaš, kad budem u poziciji, znaš, da se vratim kući i da ne brinem o tim stvarima, ja ću verovatno i da se vratim, tako da neću da pričam previše, ali recimo to je to. Da. Mislim da je ovo i te kako korisno ljudima, brate. Ona priča, znam se da sa nekim pričao i sad pitate šta si osvojio, koje godine, plasmane, pa kako si pristupio poslednjoj nedelji, koliko hidrata jedeš na masi, koliko hidrata jedeš na dijeti, kako si varirao i to. Na kraju ne naučiš ništa od jednog čovjeka, jer je sve, da kažemo, iznutra. Tijelo je hardver, glava je softver, da kažemo, i ako nemaš u glavi i u srcu, jednostavno onaj DNK koji si dobio ne možeš da upotrebiš. I drago mi je što si prikazao da kažem tu stranu šampiona, jer rekao sam ništa nije slučajno, morao si ti tekako zapeti u to i biti perfekcionista u svim segmentima da to izgleda tako i da ljudi osjeti tu energiju na bini. Pa pazi, ja razmišljao sam kad smo se ono kontaktirali i kad smo pričali za ovaj kao da razmišljam šta ću da pričam, kao da se spremim, ma jok, rekao, šta imam, samo kažem kako jeste, kažem istinu, znaš, kažem ono stvarno što ja nosim u sebi, sad verujem da je bilo dosta stvari za koje se nisam setio i koje ću vratno se setim kasnije, koje sam možda trebao da kažem, a nisam, kao što je uvek i bila jebiga, ali mislim da neke osnovne stvari, neki način razmišljanja, smo rekli, znaš, da je bitan sport i da je bitno da sebe daš nečemu što voliš, da si strastven, ali i da budeš realan, znaš, da ne zapostavljaš kao fizički, ako razvijaš telo fizički, da ne zapostavljaš ni um, a ni dušu, znaš, tako da to su neke stvari koje možda je najbitnije iz ovog celove priče koje mogu ljudi da pokupe, znaš, da I nije sve samo što kažeš ti šta treba da jedem, šta se radi 7 dana pre takmičenja, kako da vežbam, nego da ima malo tu i više od svega toga, znaš, da ti tenis, priča, bodybuilding ne znaš. unakazi život, jer dosta ljudi Upravo je to. bilo da su hranili svoje demone, da se nisu borili protiv njih. Jer svako ima unutrašnje borbe. A ako jednostavno hraniš ta ego, možeš dočekati 40, 50 godina u tome, je li tako, i da ne vidiš, da si propustio život pored sebe. To je Da suština. nisi ti samo to tvoje telo, da to
to nisi ti, da to je nešto što ti je dato, bukvalno, da ti samo živiš kroz to, da ima mnogo toga, razumeš, drugog u svetu što možda treba i da okusiš i da osetiš, što nema veze sa tvojim telom. Razumeš što hoću ti kažem? Više na neki unutarnje stvari. Mene je lično konkretno bar sa te stvari privlači. Ja sad ne mogu da pričam, možda sam otišao predaleko, možda za neke drugi, ali meni recimo kroz verovatno i ta moja bodybuilding karijera nije bila laka i mnogo je bilo patnje i stradanja, svakako me je verovatno otvorilo na taj neki način da sam jednostavno, znaš, da sam vidio neku istinu životnu u tome, znaš, i da jednostavno mislim da ispravan neki način življenja, da se malo više, manje da brinemo šta imamo, znaš, onako šta vozimo, kako se oblačimo, da, treba budemo lepi da se samim sebi, da se osjećaš udobno u svojoj koži svakako, ali generalno da ne demo previše pažnje tome, nego da jednostavno više osjećajima, znaš, kako se ja stvarno osjećam iznutra i šta mene čini srećim, a ne kako će neko drugi da me vidi, znaš, nešto što je prolazno na kraju krajeva, znaš. Tako da to je to. Meni se definitivno, da kažem, otvori oči po pitanju dosta stvari, jer rekao sam ti ono, meni je to borba sa samim sobom. Vjerovatno mene čeka ta tvoja godina dana koju si prolazio, jer ta odluka treba da nalegne. Jeste, 100%. Ali samo nemoj da dozvoliš sebi, kao što sam ja, da ja nisam imao izbora. Znaš, nemoj da dođeš u tu situaciju, razumeš što ću ti kažem, nego, znaš, malo se povuci, znaš, malo se povuci, trudi se malo da se izluješ, da porazmisliš, ako se nastavim da se takmičim, zašto da se takmičim, znaš. Znaš, ti, najbitnije cela stvar u celoj priči je da ti samo vidiš sebe da ti nisi Saša Drašković, bodybuilder, neko koji je jako je fizički sposoban, koji može određene stvari da radi sa svojim telom, znaš, da ti prihvatiš sebe da i ako nisi toliko dobar, da si dalje dobar sebi. Razumeš što ti kažem? Da, to mislim, možda i neka stavka koja meni, koju sam poslednje shvatio, ta neka ljubav prema sebi, znaš. I to, kad to nekako uhvatiš da jednostavno, da ti ne treba ništa spolja, da bi se ti osjećao samim sa sobom dobar, onda ti prestane ti bitne, bude bitno kako izgledaš. A vidiš, meni nije bilo ni zdravlje, na primjer, evo riješio sam taj, imao sam problem neki sa želcem, sa jatustom, uspio sam sve riješiti, bez tableta sam 10 dana, ali suština, moje dijete, brat, sin, počeo je se divi tati builderu, prebacim tata svoje slike na ovaj telefon, pa evo, posljednje takmičenje, brat, je došao bolestan, voden, raspao se, izgubio, sin teže je podnio od mene, brat. Ja gledam, on mašta da se on takmičeno steže, se vidim da će to krenuti tim putem i rekao, ne smijem to dopustiti, brate. Ako sam ja prošao taj put, dijete mi je volim ga, majke mi ne bi volio da se on da u to, jer ja sam imao sreći, a možda on ne bi imao sreći takvi. Pa dobro, pazi, ti nisi imao oca bodybuildera, znaš, tako da je njegova sreća što ima oca koji je prošao kroz sve te stvari, znaš, tako da ti njega možeš da naučiš da uradi sve one dobre stvari koje si ti uradio, a da ne prolazi kroz ono kroz što si ti prolazio, a nisi znao, nego si morao kroz greške da učiš, znaš, tako da je to možda nije loše ništa. Evo recimo ja što često pratim ovog sina od Lila Brade. E, baš sam na njega pomislio. Mlad momak, otac apsolutno ga podržava, Lila Brada nije neki kompleksaš i debil indijanac, razumeš, on je ozbiljan čovjek i bio je ozbiljan sportista, svi znamo kako, meni je recimo Lila Brada omiljeni bodybuilder, ali vidiš da je on i duhovno i mentalno zreo i razuman čovjek. Znači, to je Hunter La Brada sin, da, imamo i Sergio Oliva, ovaj junior. Isto. Za njega ne znam konkretno, ali mislim, vidiš konkretno što se Hunter Labrada, kako se sprema i kako sve radi na neki pravi i normalan način. Iako je on bodybuilder open class, ne verujem da će on da napravi neke greške, da sebe ošteti toliko da jednostavno neće moći da funkcioniše normalno dalje u životu. Pogledaj, Lil Labrada, koliko on ima, 60 godina skoro. On gospodin je, čovjek ide u formi tu. Ali fizički apsolutno perfektno, znaš, tako da mislim, to su neke ljudi koje treba da gledaš i na koje treba da se ugledaš. Da, on je napravio biznis i to dobar, njegova linija suplemenata je, da kažemo, napravila onaj posao. Da. Ja ne mogu ti pričam sad za roditeljstvo, ja nisam roditelj i sam nemam predstavu kako to može da izgleda. Činjenica da je ogromna odgovornost, znaš, i da koliko god ti da, znaš, ono, hoćeš da tvoje dete da bude srećno, s druge strane si svestan tog izbora ako ono hoće se bavi time što mora da radi, znaš, ali opet svako ima svoju slobodnu volju, znaš, tvoje da verovatno uradiš najbolje što možeš i da usmeriš na neki pravi način, a ostalo, znaš,
samo to bude na neki zdrav i ispravan način, mislim da može sve. Ja bi bio na potpunom drugom mjestu da nisam pravio neke greške koje sam ja pravio, znaš, u svom životu kroz tu neku bodybuilding karijeru, jer jednostavno nisam znao. Nisam znao i verovao sam nekim ljudima koji su još manje znali i, znaš, to su neke stvari koje ti okrenjuju ti i trajanje takmičarske karijere na kraju kraja i samog života, znaš, ali Bože moj, valjda smo, znaš, ako kažem sam sebi, ako ja za sebe recimo smatram da možda nisam se ostvario toliko, ja sam iskreno sam se očekivao da ću da odem mnogo dalje u sportu nego što sam otišao, ali Bože moj, bilo je tako kako je bilo. Mislim da to što upravo što sam ja prošao, mislim da će to jednom dana nekom u budućnosti da znači mnogo i da to što ću ja znati da vodim nekog na pravi način će imati možda mnogo veću vrednost nego to da sam ja možda, da sam se kvalifikovao na Olimpiju, da sam osvojio pro takmičenje, što mi je generalno i bio cilj, što sam znao i znao. Aj, bitno je, brate, pružiti primjer. Jer danas su i ovi klinci postali bezobrazni. Meni prvo takmičenje, ovaj klinac, da ga ne imenujem, neki komentarši, namučio sam Sašu Draškovića. Ja ovako gledam, ko dobro, ako to čini srećno. Drugo takmičenje, čovjek se žali. Jednostavno, mislim da si pružio primjer ljudima koji nisu na tvom nivou tom u IBB Pro, već koji počinju. Kakav mindset treba biti od početka, pa da se i nastavlja sa tim. I kakav nivo posvećenost treba biti. Ja za sebe mogu reći da sam antitoza bio. Realno, sve ove godine. Znači, brate, uvijek sam pravio neke propuste i jednostavno, kao da sam sam sebe sabotirao. Sad vidim koliko je opsežnija ta priprema. Tipa, narežem muziku za poziranje na dan takmičenja i rutinu smišljam na licu mjesta. Brate, to ne liči ni na šta. Da. I da se da sa ovim nivom posvećenosti, kad slušam tebe, brate, šta se pričaš. Ja rekao, ovo je dobro da sam išta uspio osvojiti, da sam uspio išta napraviti. Ali pazi, ja sam morao... Ali smatram da sam imao to što ti imaš, da bi bio prvo, znači, da ne bi ostao i bez bicepsa ovo, što sam bio impulsivan, da bi skroz drugi put bio. Apsolutno se slažem i tu nemoj da sumnjaš u to uopšte, ali generalno, to je bio tvoj neki put, mislim, tako je bilo kako je bilo. Znaš, ja sam nekako znao da je to što ja hoću jedino na taj... Ja sam dete sa sela koji je odrastao na neki skroman način. Ja sam znao da moram da budem mnogo disciplinovan i da dam sebe maksimalno ako hoću da idem tamo gdje hoću da idem u životu. Znaš. I to mi je bio jedini način. Ja nisam bio kriminalac, lopov, nisam lagao, varao, nisam ja znao te fazone. Znaš. Ja sam pošteno u životu. Znaš. Tako da jedini način znao sam da mi je bio kroz veru i mnogo discipline. Znaš. Disciplina je dobra stvar što se discipline tiče, je da što je disciplina, to se vežba, znaš, ti kreneš sa nečim, ali... A resim, kako je sad tvoj dan, kad si ranije bio toliko usmjeren disciplinom, imaš li sad rutine? Jesi li postao rob rutine neke ili živiš svaki dan kako želiš? Pa pazi, recimo što se iskreno tiče, ja sad recimo ne jedem, ne pijem gazirano uopšte te Coca-Cola, šta već to uopšte ne konzumiram, već duže vreme, šećer ne uzimam. Apsolutno nikakav, već duže vreme jedem ribu, crveno meso nisam odavno jeo, piletinu ponekad, u suštini jedem ribu od proteina, ponekad jaja, jedem puno voća i povrća. I dalje se malo pa se okrenem da budem kao veganska ishrana, jako ja to kažem, ja postim, nije da sad to veganska ishrana, ali onako pravi post, ne brojim kalorije. Dobra stvar je kad si vegan, ja volim ugljene hidrate, kad si vegan ti možeš da jedeš koliko hoćeš ugljenih hidrata, uopšte ne moraš da brojiš. A kako ti je mišljenje sad, recimo da se ide na testosteron i da se hraniš veganski, unosiš dovoljno proteina, ovo što Peter Klančeš sad radi, da li postoji mogućnost da tijelo i to ispoštuje neko tvoje viđenje, svako ima mišljenje, probao si recimo taj način ishrane, jesi li bio u treningu kad si probao postiti to? Trenirao sam, ali pa sad ti kažem, kad se jede puno mesa, naročito crnog mesa, ti si jak, ti uzmeš teg, što kažeš ti sam, uzmeš šipku, bukvalno kao da ćeš da je slomiš, tako i osjećaš. E, kad si vegan, nije tako. Malo nekako splasneš, mišići ti splasnu, nemaš taj volumen, jer recimo vežbam, kad znam recimo na, radim leđa, zahtevni trening. Radim jedno 40-45 minuta i samo dođe faza kad nema više, nije da fali glikogena, osjećam da ja i dalje imam glikogena. Nemaš oštrinu onu, ne možeš da grizeš fokusirano.
Upravo to, ne, samo te jednom padne ti snaga i jednostavno ne ide. Ti tu moraš da prekineš taj izazov. Što se izdržljivosti tiče, mogu da izađem da trčim napolje, da vozim biciklu dugo. Što se izdržljive tiče, perfektno. Ali što se treninga snage tiče i samog bodybuilding treninga, ono što nama treba, nije dobro. Nema mjesto zamjenu, jel? Nije, nema, apsolutno, nema, glupo pričati uopšte, znaš. Čupa, ja ne jedem ništa, ne jedem crveno meso, pa pojedem jedan crveni obrok, pa bukvalno kako pojedem crveno meso, sam osjećam kako se nadujem celo. Koliko mi telo sad reaguje, koliko osjetljivo na te stvari, znaš. Tako da, ne može ništa da zameni meso kad je bodybuilding iskreno pitanje, apsolutno ništa, znaš. Ja sam pio i proteina, dobro sam ništa, znači, sve se... Da. E, pazi, bodybuilding, ja što se bodybuilding tiče, ako me naučio nečemu, naučio me disciplini stvarno i neko je, znaš, onako veri u životu da iako nije okolnosti, iako nisu onako perfektne, da može sve da dođe na svoje dok god se ti držiš, znači tog puta koji si zacrto. To je stoicizam, ona još nisam pričao, brate. Kako? Stoicizam kao pravac razmišljanja filozofiji. Stoički. Yes, u neku ruku jeste, s tim što u stoicizmu fali jedna stvar, to je ljubav. Ljubav, da, fali srce. Ljubav, oni pričaju malo ljubav kao da je to ono kao neko stanje uma loše. Da, sve ali ima, neki, ali nema emocije tu. Ja mislim da to u mom slučaju bio neki, je možda neki, nego možda i najveći pokretač. I znači da si za svega toga u najdubljoj dubini se krila neka potreba za ljubavlju. Razumeš što ću ti kažem? I možda neki, možda... Sad ja pišem neke stvari, aj sad, kad sam počeo, da jednostavno da će kroz svu tu moju karijeru da mi dođe nešto čemu sam se ja najdublje u sebi nadao. Zato sam se ja možda i toliko gurao, zato što sam ja imao verovanje i uverenje da ću kroz taj moj put da nađem nešto što ja nađem, što sam tražio. I na kraju, sam... kada si došao dijelom do toga, vidio si da je beskoristan taj put, da je samo putovanje imalo smisla, a da ti ciljevi nisu donosili ispunjenje tu? Pa sami ti mali ciljevi, konkretno u tom trenutku, smisao kao smislu u tom trenutku kad se ide ka cilju, da, to sam volao, ali to čim ti uzmeš to, ja sećam koliko sam se trudio godinama da osvojim taj Arnold Classic, ja kad sam osvojio Arnold Classic, došao sam kući, stavio sam taj trofej, i samo sam, nisam kući, u hotelu sam tad bio u Ohio, seo sam onako iz... šta sad je, ko je, gledam kalendar, ko je sledeće takmičenje, znaš. Tako da to su neke stvari koje ne mogu da ti ispune trajno, znaš, to je samo nešto što eto mi sami sebi natovarimo valjda na glavu, ali u mom slučaju ja stvarno mislim da sam valjda morao da probam da prođem kroz taj put da bi valjda bio ovakav kakav za sad. Meni je to, ne bi nikad bio to što ja sam i ne bi razumeo život kako ga razumem sad da nisam prošao kroz sve. Imao si ekstremnu patnju kroz koju si mogao da dođeš do tih spoznaja. Ma da, pazi, ja nismo sad ušli u detalje, ali, znaš, sad mi pričamo, trenirao sam ovako, trenirao sam ljude, znaš, ja sam i kući dok sam živao, pa i u New Yorku kad sam se preselio, pa i ovde, sve su to bile toliko stresne neke okolnosti, da sam ja konstantno morao da prevazim... Da bi bio builder, moraš mnogo da trpiš, mnogo. Ako ne možeš da trpiš, ne možeš da budeš builder. I Nemaš, pa to mislim, svi smo gledali ovaj Pumping Iron, kad Arnold kaže kad radiš, kad neko radi kao kako će neko može da bude bodybuilder kad njom priča, pa kaže kad radiš, ne znam, 5-6 ponavljanja i više ne možeš da urodiš ni jedno i onda da urodiš još 2-3 preko toga. Ako ne možeš da izdržiš to, onda ti nemaš šta da tražiš u bodybuildingu. A to je upravo to, taj karakter, to što Ameri ovdje kažu, you have what it takes. Znači da imaš ono što je potrebno da bi bio bodybuilder, a to je upravo to crpljenje. Znači da ti koliko god je teško, koliko god da si gladan, ti trpiš. Ja sećam kad sam se spremio recimo za Arnold Classic, prvi Arnold Classic Pro, kad sam se takmičio, tad sam bio 8. ili 9. Nikad se nisam toliko isforsirao kao za to. Ja sam stvarno teo da se dokažem da vredim. Ja sam znao da vredim, niko drugi nije znao, ali ja sam teo da pokažem to koliko ja mogu da budem dobar, a okolnosti su bile nula. Znači, ja sam bukvalno završio to takmičenje, nisam znao kako ću kuće da se vratim i kako ću oplatim kiriju i to, razumeš? Znači, mnogo je stresa bilo oko mene, po pitanju mnogih stvari, ali ja sam guro kroz sve to, baš zato što sam mogao da istrpim, valjda, otko znam. Znači, to je neka... Znači, da posle si istreniran za život, posle te, sad kada nemaš bodybuilding, to te sve istrenirao da pritisak možeš podnijeti ako te budeš našao. Pazi, ja nekako to vidim mač kao da je bio mač sa dve oštrice. Koliko mogu da istrpim i da budem hladan za neke stvari, toliko me verovatno malo i koštalo da me
sam osjetljiviji malo na neke druge stvari, u smislu da mi, recimo, nervni sistem nije isti kao što je bio, razumeš, da ja nekad uhvatim sebe da, kako bih ti rekao, da nisam kao što sam bio, u smislu da sam osjetljiviji sad, da ti navedem primer. Može to verovatno malo i samo neko moje okruženje, ali generalno da nešto što me recimo nekad nije pogađalo, da me sad recimo pogađa neka nepravda, kao da sam ja postao malo osjetljiviji iznutra, nešto mi se promenilo. Na što recimo ranije nisam bio svestan, nisam bio Nisi pažljiv, dopuštao sebi osjećanja emocija. jes, a sad neke stvari me mnogo pogađaju, ne, razumeš, i to recimo nešto što ja sad i dalje učim kako da se nosim sa tim stvarima. Što se emocija tiče i što, jer sam se otvorio sam se verovatno, Bukvalno kao da znači, si promijenio softver svog mozga i to i to. pa recimo, na neki način, recimo, ako možeš tako da, i dalje učim kako da se nosim u nekim životnim situacijama, jer jednostavno to je nešto na što sam ja totalno bio, ignorisao sam, a i nisam bio u situacijama, verovatno takvih, otko znam. Brate, mislim da si rekao večeras ono što je od koriste, kažemo, i ovim ljudima koji nisu takmičarskom bodybuildingu, momcima koji razmišljaju da se bave i onima koji su u početku bavljenja i koji su, da kažem, u karijerama koje traju, da je svakome, ako čovjek ima mozga u glavi i ako postavlja pitanja i po Pa tako komentarima jest. ljudi, mislim da su zadovoljni, jer hoću da pokrećem priče na ovom podcastu koje nisu, da kažemo, neke priče koje svi pričaju, ne zanima me da li će imati 100.000 pratilaca ili 5.000, ako treba 100 normalnih ljudi da čuje i da će nekome promijeniti život na pozitivnom nekom segmentu, prenijeti pozitivnu energiju, Ima to je to. smisla. Apsolutno se slažem, apsolutno. Tako da, drago mi je što si me kontaktirao i kad smo počeli da pričamo, znaš, kad si ti rekao otprilike kao da ne bude samo trening ishrana, nego više taj neki put i neki mentalitet i neki ono, mentalni pristup samom bodybuildingu. Tako dopalo mi se jer sam i znao sam da imam nešto da kažem, a nisam imao sa kim to da kažem, tako da ti si, mislim da si ono pravi sagovornik za te stvari, znao si možda i da izvučeš iz mene pitanjima pravim to što sam trebao da kažem i to što sam Kada mislio si da imao kažem sada. nekog drugog, recimo, kao voditelja podcasta i ti dođeš iskren, otvoren i on tebi ispita samo oko hemije i samo oko substanci i hrane i predstavite kao hemičara, recimo, i zanemari sve ono što je bit, ono što je unutra. Ja sam Suština. htio, znači, da potenciram ono najbitnije, jer Jeste. šampion nije DNK, šampion je ono što se rodi unutra u čovjeku i to je to. Jeste, tu si potpuno u pravu, znači upravo taj neki mentalni skup i pristup celom sportu, ali sa druge strane, kroz sam razgovor s tebe, ti si čovjek koji ima dubinu, razumeš, i ti razumeš suštinu, imaš i razumevanje za te, recimo ja sam sad dok sam se pričao sve ovo vreme nisam se osjećao, kako ti kažem, osjećao sam se slobodno da mogu Svačini. da shvaćenim i da neko te ne sudi. Znaš, kad ti nekad imaš sagovornika, kad ti osjećaš da ti neko sudi, da kad si onako malo otvoriš se i kažeš neke stvari koje ti nosiš u sebi, koje generalno ne govoriš, kad Ja ne osjećaš da mogu se ne, suti jer da znam ti zato da neko sam 10 puta gori od 173 čovjeka što gledaju i tebe. da ti Da neko sam radio sudi. sve što je zabranjeno, brate, što postoji. I Da, to je to. to sam trebao ti kažem, znaš, kad ti osjetiš da ti neko ne sudi, onda ti si slobodan si malo da se otvoriš, tako da mislim da je bila dobra priča sad, vidjet ćemo, znači da će ljudi da budu zadovoljni, da izvuku nešto iz, što valjda će da im otvori oči ako ništa drugo, znaš, i da shvate da suštinu nečega. Hvala ti još jednom. Baš brzo. Jednostavno uživao sam u ovom intervju, nisam osjećao, opet sam zaboravio na ljude, kao da pričam samo s tobom, kao što i prošli bio sa Srđanom. Znači da je to to, Da, definitivno. slažem, tako sam se ja isto osjećao, tako da mislim da je bio pravi. Mislim da će da se baš dopasti ljudima. Hvala ti na tvom vremenu, brate, Važi glas, hvala na. i Hvala želim tebi. ti lijep ostatak dana. Također pa se nadam se i vidimo se uskoro. Važi. Ajde, pozdrav, čao.